moramo biti stvoreni za vrhunske performanse da bismo ih dostigli. Napuni motor energijom uz naše novo OMV Max Motion Super 100 Plus gorivo sa Cleantech Plus formulom. Za još bolje čišćenje, snažne performanse i kretanje koje traje i traje. Ćao svima i dobrodošli u specijalno Late Night Edition talk show Lab 76 broj 596 koji će se osvrnuti na veliku nagradu upravo završene Kanade 2025. I tu je naravno gospodin Pavle Živković. Ćao DJ, Srki, ćao dobri ljudi. DJ. I tu nam je Dibo, tu je slavljenik uskoro za koliko? 59 minuta, ali tako? Nije 58. Tu smo negde i naravno gospodin koji ne zna kako je prošao fantaziju, nije došao srećan zbog fantazije, ali ljudi, nadam se da ste dobro, neko pita otkud podcast u nedelju uveče, zato što ovaj mladić sutra putuje za Italiju i onda u pokušaju da nekako počnem da menjam koncepte kako pristupam situacijama kada sam na putu i da zapravo smanjim doživlje kada je reč o snimanju van studija na kraju univerzuma, onda smo malo promenili stvari, rekli ajde da snimimo večeras kako bismo snimimo, radili uživo večeras kako bismo mogli da malo, makar ja da bude malo normalni, ako je to ikako moguće. A mi vas pozivamo da nas podržite time što ćete podeliti ljubav sa nama i naravno ljudi, mazite se i pazite se i vozite računa jedni drugima. Kanada je iza nas, pričat ćemo o njoj, ali hoću samo da kažem da eto, malo smo promenili termin s obzirom na činjenicu da pokušamo da se prilagodimo što se tiče Moto Grand Prix podcasta, verovatno će biti utorak, a ne u četvrtak kako smo najavili, pošto i Deki mora na neko putovanje, ali ljudi pratite, zato kliknite zaprati ovaj kanal, popularno subscribe, ništa ne košta, mada možete i join da se učlanite i da podržite cijelu ekipu, patreon.com kroz Infinity Lighthouse je takođe tu, a možete naravno i da instalirate jednu mobilnu aplikaciju koja nam dolazi iz OMV-a i zove se OMV My Station. Zašto? Zato što kada OMV vidi kako vi instalirate veliki broj aplikacija i sipate gorivo i kažete to je zbog Lab 76, oni kažu produžit ćemo saradnju i kada istekne postojeći ugovor, veliki pozdrav za sve vas, dakle pa je počeo da mi zeva tokom reklamnog perioda, ali neko da nas pitao, pa je u mnogo ozbiljan u studiju. Nije ozbiljan, samo tako izgleda ljudi, to nemojte da vas zavara. A dobro, zavisi gde sam, ono, znaš. Aha, hvala ti. Ne mogu svuda da budem nevak. Šalu na stranu. Ne, vrati QR kod, stari Dibo. Ovdje ima prostora, bude malo neozbiljniji. Da. A dobro, ovo je podcast. A zapravo ovdje ozbiljnije stvari govorimo. Mada smo bili ozbiljni. Nije šta govorimo, ali, znaš, sad, možemo malo se šalimo. Naravno, ali instalirajte OMV My Station aplikaciju i kada je petak, subota i nedelja, takozvana vikend akcija, $6 po litri dobijete popusta, dobijete poena na svojoj My Station aplikaciji za svaki litar. Kada sipate Max Motion koji koristi šta? Cleantech Plus tehnologiju koja čisti vaš motor i pomaže, ko zna, možda i bi pomogu nekima i u Formula 1, ali imamo Cleantech i za dizel i za benzinske motore plus tehnologiju, pa eto, upotrebite je, to je sipajte Max Motion, ako sipate standardna goriva pa dobijete 1 poen po litri i dobijete $2 popusta, a mi vam želimo da lepo, srećno, veselo putujete gde god da idete tokom ovoga leta, a ukoliko idete avionom, pa možda se sretnemo na aerodromu. U svakom slučaju, ljudi, šaljemo vam jedan lep pozdrav kada podržite celu ekipu i u kontekstu ovoga što nas, podržava finansijski, tako da prestaću sada da pričam o komercijalizaciji Lab 76 i preći do ono što je nekomercijalizacija, a to je ono što ste vidjeli u Kanadi, a to je trailer za F1 film. Šalim se, posle ćemo trailer, dovoljno ste ga gledali u direktnom prenosu, ali ono je bilo jako u krivini broj 10, nagleda smo se Brad Pitta onoliko. No, uskoro stiže u naše bioskope. Ja sam glasao za njega za vozača danas. Bukvalno Sonny Hayes, koliko je bio u kadru, mogao je da dobije i glasove. Međutim, ljudi, vidi smo mi kako, šta smo rekli, Russell George, kanadski bos, zaista je bio bos, pol pozicija, kontrola trke, pobjeda prva ove sezone, prva još od Las Vegasa prošle godine, uz njega Kimi Antonelli, prvi put u karijeri na pobjedičkom postolju, Novailija u 10. trci u karijeri i prvi Italijan još od 2008. godine i, ako sam dobro zapamtio, Japana Jarna Trulija na pobjedničkom postolju Formula 1, baš veliki dan, Grande Kimi, a između njih Max Verstappen možda ne toliko vidljiv, ali vrednih 18 poena za branioca titula i ono što je bila na kraju glavna stvar koju smo negde i pretpostavili da bi moglo da se desi, duel Lando Norris-Oscar Piastri malo u suzama završi. Ja bih ipak počeo prvo od Georgea. Od Georgea od Mercedesa. Ja bih rekao da je ovo posljedica timskog rada i zato jeste Formula 1 ono što govorimo i kompleksna i zavisi od mnogo faktora, nije samo sedne neko vozi i vidit ćemo ko je brži, nego je subota
bila kritična i to je onaj odabir Mercedesa da se koristi srednje tvrde gume u završnom kvalifikacijnom krugu i mislim da je tu Mercedes tekao, ispostavilo se i kapitalnu prednost i u slučaju Georgea Russella na taj način i Kimi Antonelli došao do dobre startne pozicije broj 4, imao je onaj sjajan manevar na početku kada je obišao Piastri i došao do 3. mesta, ali mislim da kreće sve od subote i kada gledamo i petak one treninge, bilo jasno da George Russell, da te srednje tvrde gume insta donose rezultat. Taj prvi krug na srednje tvrdim gumama je bio brz konstantno, pogotovo iz pozicije Mercedesa i nije mi jasno da tu neko još nije, osim Red Bulla, nije preuzeo ni Ferrari, ni McLaren, jedan od vozača nije se usudio da pokuša nešto slično u kvalifikacijama, jer mislim da se tu odigrale one najvažnije stvari kada sad pogledamo i kako je trka prošla. Mislim da su tu i Mercedes i oba i Max Verstappen uradili nešto značajno u odnosu na McLaren. I sada kad pogledaš sezonu, imali su prošle godine neke prekretnice u onoj dominaciji Maxa Verstappena. Neću reći da je ovo prekretnica sada, da će se stvari a priori događati drugačije, ali usled tog incidenta, ko zna, možda od Austrije, vidimo malo drugačiju ovu dinamiku šampionata, jer kada pričamo vozača McLaren, ja sam danas video slabosti kod obojce vozača, ne samo kod Landa Norrisov incident, pogotovo sam u trkanju video slabosti Oskara Piastrija, ali pričamo nešto kasnije o tome. Lando Norris je napravio glupost, ali mislim da jedna vrlo skromna trka Oskara Piastrija, možda i ne možda, nego sigurno najslabija ove sezone. Da, i iako možda izgleda kao da je Oskar, zapravo Oskar je dobro prošao. On je prošao fenomenalno, to nije ali ti ja smo odmah nastavili razgovor kako smo izašli iz kabine, iznenađujući da Oskar izgubi na početku bitku protiv Kimi Antonellija na startu trke. Ti si vodeći u šampionatu, ti juriš Maxa, to ti je rival u borbi za titulu, a tebe Novajlija uspe da nadigra. I iako smo vidjeli prvi put da McLaren možda nema tu prednost koju ima na drugim stazama, ti kao neko ko se nameće kao potencijalni svetski šampion, ne bi smeo to da dozvoliš. Pritom imaš mlađe gume u finišu, imaš dobre gume u finišu, ti ne možeš da pobediš Kimi Antonellija, onda uvlačiš u bitku Landa Norrisa, bitku koji te iznenadi u krivini 10. Tako je, bitku koju na izgledi gubiš, i onda, desi se Lando Norris odvezao dobru trku do tog momenta, do tog incidenta, ali pa pazi, ovo smo očekivali i dobili smo. Bilo je samo pitanje vremena. Pa i pričao si o tome prošle nedelje. Pa pričamo od početka. Da li je vreme za duel McLaren, na kraju smo ga dobili u borbi za poziciju 4. Da. To je bilo iznenađenje, što nije za pobedu, nego za 4. mesto. Ali je bitno zato što je svaki poen važan, jer je bilo -10, samo Landovih -10 ili +10 Oskarovih i onda svaka pozicija na stazi je važna. Ne očekujem a priori da će McLaren nešto menjati u tom strateškom smislu buduće. Iako čitam komentare i deli mišljenje mnogi koji su mi pisali da neko imaju utisak kao da tim Landu bolju taktiku pripremi nego što je to slučaj sa Oskarom. Ne bi baš da zalazim toliko do boja. Ja stvarno mislim da on ima neku prednost unutar ekipe, unutar garaže, što se možda ne vidi okom, ali Oskar Piastri kontroliše priču i ima pravo i on na jednu slabiju trku. Pa, možda nije najbolja njegova trka, ali šta su šampioni? Loša ti bude trka, ti povećaš prednost u šampionatu. Nije sporno. To nije sporno. To je plus 22 je lepa zaliha, ali ne mogu da ne konstatujem da je ovo prvi put da je on onako malo, makar mene malo razočarao izdanjem ovde. Ali, u 25. Tako je, prvi put. Ali to je logično, ovo je tek 10. trka, tako da sve okej. Iz njegove perspektive vikend se završio jako lepo, mislim tih 12 bodova su ozbiljan kapital. Samo 6 je nadoknadio ili smanjio za ostatak Max Verstappen, što je i takođe dobro, za njega bolje što je pobedio Russell nego da je pobedio Max Verstappen. Tako da ima kontrolu, ali ima i, ima i neku dozu nemira sigurno, jer ovo što se dogodilo sa Landom, to će se ljudi ponavljati, to će biti dokle god McLaren ne kaže imamo 1 i 2, a mislim da McLaren to neće reći. Evo jedno pitanje, da li smo dobili vozača broj 1 u McLarenu? Mislim da nismo, da je još uvek prerano za tu vrstu odluke. Pa nismo dobili, mislim da ono što ja stvarno mislim da je to, da je Lando broj 1 da bi bilo lakše ekipi
Da Lando ima ove rezultate koji ima Oscar bi lakše bilo ekipi. Da, inače... Ja stvarno se vraćam na tu prošlu godinu i onu poruku čuvenu koja je unokazila mentalno Landa, ali mislim da je poruka ima dublju neku jačinu ili ti odjek koji možda zaboravljamo. Tako da vidjet ćemo, ali je problem Landov je što je Oscar bolji. Da, ima tu par stvari. Prvo, kvalifikacije. Pričali smo o Russellu, vratit ćemo se na Russella, ali ako pričamo o kvalifikacijama, gde je prvi put popustio Lando Norris tokom ovog vikenda, upravo u kvalifikacijama. 7. startna pozicija i McLareni generalno nisu izgledali tako moćno. Odjednom dolazi do toga da imamo bitku i za više pozicije, bolji izbor guma, kao što si rekao, kod tog Verstappena i kod Russella, te srednje tvrde koje su prošle godine bilo ovde meki, i Kimije naravno, i dolazimo u situaciju, a C6 u tome tek posebna sekcija će se odvojiti podcasta, C6 gume Pirelli, ne znam zato apsolutno čemu služe, nismo ih vidjeli u trci, da ih nije Piastri na kraju stavio da se provoze i za vozilo bezbednosti. Ali neke ih, meni se dopadao C4, C5, jer je promenilo sve. Pa zato što ne možeš da predvidiš. Terate da misliš, terate da Zapravo mi nismo dobili gumu koja se koristi u trci, dobili smo samo kvalifikacijonu. Pa kvalifikacijonu, razumem te, ali pošto su sada mekše gume generalno, ti si u problemu. Nisi dobio ni kvalifikacijonu u suštini. Da, zapravo nisi dobio ni kvalifikaciju. Ti na kraju srednje tvrde koristiš za kvalifikaciju. Ti si je koristio, a ti si trošio meke da bi sačuvao više setova srednjih tvrdih i tvrdih. Ti se vrtiš u krug da bi uštedeo gume, bukvalno. Bukvalno se vrtiš u krug da bi uštedeo gume, ali ti one ne donose. A vidio si šta su radili i Russell i Max Verstappen. Odbranili su prve dve pozicije, iako su na srednjim tvrdim došli do najboljeg rezultata. Možda to nije bio Pirellijev plan, ali smo dobili uzbudljivo trkanje. Iako se činilo na početku da bi mogla da bude procesija, da bude samo vrtenje u krug, na kraju postade kompleksna trka. Pa jeste, bila je kompleksna baš na račun strategije, jer i mi smo negde lutali. Ti kad pogledaš recimo pojedine vozače koji su vozili na tvrdim gumama preko 50 krugova, znači bila je izvodljiva taktika s jednim stajanjem. Jedino je nisu primenili vozači iz gornjeg doma. Standardni Esteban Ocon i ekipa Haas. Pa da, jedino je vozači, ono što je želeo je Leclerc, ali nije dobio podršku od ekipe. Da. Imamo mnogo tema, naravno, Ferrari. Pa dobro, zato mi često, ali to je samo pokazatelj koliko je vikend bio zanimljiv, jer bi ispričao svašta nešto i svašta ti navire zato što je bilo materijala, što se kaže, bilo je mesa u celoj priči. Možda nije bilo preticanje ovog puta. Mislim, nema ih cele godine, ali ova trka je bila zanimljiva, makar iz moje perspektive. Bilo je par, ali bilo je super meni trka, ali mi uvek volimo. Ali slušaj ovo, Ognjen Marić donira 250 dinara i kaže 100 dinara za 100 godina koje dobijem zbog Ferrarijeve strategije. Apropo tog gornjeg doma, Charles Leclerc, ljudi, ono je stvarno već postoje groteska. Dakle, mi sad već znamo da kada u Ferrariju izgovore plan B, Charles Leclerc odgovori treba da idemo na plan C, a oni kažu copy ili ti primljeno k znanju, znamo da će mu dati plan B. I to smo bukvalno izgovorili. Dakle, bez obzira što su rekli primljena poruka k znanju, ne bi nas iznenadilo da mu stave gume koje ne očekuju. Čovjek prva stvar koju je rekao, zašto ove gume? Zašto tvrde u momentu kada Norris prelazi na srednje tvrde, iako će imati dva stajanja, ali mi već znamo da će biti komitovan Leclerc na još jedno stajanje, šahovski gledano ti si otkrio karte. To sad ima i sad drugi neki pogled. To sad mislim, ima dosta ljudi koji onako prema Charlesu Leclercu su sumnjičaju upravo iz tog pogleda, što ne preuzima nekad inicijativu. Sad ovo deluje kao da je preuzima, ali mogu jednostavno da ne ode u boks, kad su ga zvali. Okej, ali opet... Ostaneš na stazi, ako si zamislio jedno stajanje, ostaneš na stazi i čekaš moment, jer kad odeš za 10 krugova, nema tvrde gume, možeš samo dobiješ srednju tvrdu. Znam, Pajo, ali koji nivo nepoverenja moraš da imaš prema ekipi? Ali čekaj, bili smo svedoci toga da su neki vozači poput Carlosa Sainza a priori odbijali. Činjenica. Odbijali ono što ekipa traži, on je otišao u boks, ali verovatno je i šokiran činjenicom da je dobio tvrde gume, znači da to nisu iskomunicirali ranije kako će to izgledati. Ono što ja imam problem sa Ferrarijem, i to sam govorio stalno, da oni kao da imaju neku sobu u kojoj se dogovore pre početka i nema prilagođavanja uslovima, prilagođavanja trci. Zamislili smo takvu strategiju i mi se slepo toga držimo. I čemu onda ono pitanje, ili plan B ok, a on kaže plan C, ti kao ok, kao plan C, i onda ga opet uvedeš u plan B, ali si ti tako zamislio. Znaš, stalno im se te neke stvari ponavljaju i to je, i ne znam, neko mi je pisao da li bi bila, pa ne znam, evo, recimo ima ljudi koji smatruju
na taj način Lecler oduzeta prilika se bori za pobedu. Ima ljudi koji smatraju da je mogao na ima ljudi koji postelje, smatraju da se ne bi ništa suštinski promenilo, ali ljudi, nije to poenta. Čak ni to nije poenta. Poenta je ako ti vozač koji je tu već sad duži niz godina i koji ti kaže da hoće drugačiju strategiju, pa ispoštuj ga jednom u situaciji kada je ulog takav da Ferrarija nema nigde na mapi. Izvini, mi imamo opipljive dokaze da Charles Leclerc može da izvede čudo sa gumama. Monza prošle godine je njegova remek delo, bukvalno. Ono je za muzej neki u Italiji, za Sixtinsku kapelu, da odeš i da nacrtaš tu pobedu. On je pobedio nadmoćni McLaren time što je stajao jednom samo, nije išao 2 puta na stajanje, Piastri ga juri u finišu, nije mogao. Dakle, imaš brzog vozača koji zna da čuva gume, on ti kaže hoću C. I još jedna stvar, razumem to da li je mogao da ostane na stazi i da odbije, ali moraš na kraju dana da veruješ da i ta promjena, Brian Bozi, dovođenje Lewisa Hamiltona, da nešto će se desiti, na njegovu žalost ništa se ne dešava. Znaš kako ih ja sad zovem? Ne Scuderia Ferrari, već JP Ferrari, javno preduzeće Ferrari. I neka me ne zamere svi što i rade u javnim preduzećima, javna preduzeća nemaju za cilj da budu efikasna, već da društvu pruže mogućnost da žive, da imaju infrastrukturu i da stvari funkcionišu. Ferrari nije taj. Ferrari mora bude efikasan i brz. Ovo je na nivou neke takve banalizacije komunikacije da se ja frapiran, ali na kraju dana i još jedna stvar, nismo ni dobili pokušaj, to ti često spominješ. To ti je ona priča, sada vraćamo se na Frederika Vassera, on je šef te ekipe. Ističem ugovor na kraju godine, šta su ti referencije, šta si ti uradio, šta si promenio u odnosu na neki stari Ferrari. Da, videli su naznake, ja sam prvi govorio o tome da se vide neka poboljšanja, Oli Berman, nju je bio tu pred ekipom, dovedeš Lewisa Hamiltona, velikog šampiona i tako dalje, ali rukovođenje ekipom i dalje je sporno. Dakle, taj neki pristup taktički, način na koji oni reaguju, brzina reakcije, prilagođavanje uslovima na stazi, mislim da je to stvarno ne priliči jednoj takvoj ekipi i evo vidim da se naravno italijanski mediji se ismevaju, naravno, i to je pojačit će se samo pritisak na Frederika Vassera, jer negde je odrednica bila Silverstone, kao neka posljednja stanica u kojoj će Ferrari razvijati projekat za 2025. godinu. Mislim da slobodno mogu već sada da se okrenu 2026. godini, jer 5. i 6. mesto u Montrealu nije nešto što im daje neke nade da bi ova godina mogla se završi po njih uspešno. Mogu da pojure neku pobedu eventualno, ali borbu za titulu su izgubili, a žestoko su je najavljivali. To nije ni nalik timu koji je prošle godine bio drugi u šampionatu konstruktora i borio se za titulu. Nisu ni blizu trijumfa bili ove godine, pa nisu ni u Monaku bili blizu, s obzirom da u Monaku drugo mesto u kvalifikacijama i početak trke druga pozicija, ne možeš ti tu ništa da koriguješ, tako da stvarno jedna sezona koja je očajna, a onda dobiješ ovakve stvari koje samo sugerišu da Ferrari deluje kao jedan poluamaterski tim sa takvom tradicijom, a ni jedan tim nema takve gluposti tokom trke. U tome u prilog ide ona reakcija Lewisa Hamiltona, ljudi, gde ste me doveli, gde sam ja sad u trci, šta se ovo dešava? Inače, pregazio mrmota, nažalost, ljudi, zaista stvari koje se dešavaju, pogotovo kada govorimo o Kanadi ili o 24 časa Le Mana. Da, samo kratko, Ferrari, kada je već Ferrari, tamo smo imali Zec jedan nastradao, ali žao nam je svih živih bića, međutim činjenica je da je to opasnost kada se trkate u okolini prirode, a kada je reč o Ferrariju, ja moram da čestitam celoj posadi, ne samo Robertu Kubici, ali Robert Kubica je čovek koji nosi nekako tu priču, Robert Kubica koji je ovde pobedio, imao jedan strašan incident u Kanadi konkretno i bio možda jedan od onih najtalentovanijih vozača koji nikada nećemo saznati šta je mogao da postigne, prođe kroz cilj kao drugi u istoriji privatni Ferrari prijavljen, fenomenalno prošao kao prvi na 24 časa Le Mana u Modena žutom Ferrariju, posle 2 crvena Ferrarija, 51 posade i 50, evo je pobjeda za Roberta Kubicu. I to realno ubedljivo pobedio i rivale iz Ferrarija i naravno tu su mešao i Porsche Penske koji je takođe jedna sjajna ekipa koja je startovala čak sa posljednje pozicije jer su bili diskvalifikovani u kvalifikacijama, odradili su jednu perfektnu trku, ali iskreno ja sam baš bio neko navijački opredeljen, ali samo zbog Roberta Kubice. Baš mi je drago što je ostvario najveći pobedu u karijeri, uz taj hendikep, uz tu tešku povredu koju imao
jedna baš onako, što se kaže, hollywoodska priča, upisao se u anale automotosporta kao pobednik Le Mana i potpuno su zaslužili svi momci, kompletna posada, fabričke ekipe su bile daleko iza njih, mada mislim da je, to sam pričao i u studiju, ključni detalj je bio taj incident Jamesa Calada prilikom odlaska u pit stop na zamenu guma, dolivanje goriva, tu je izgubio, broj 51 izgubio mnogo vremena. Mislim da su oni, da su tu smenu odradili, taj servis da su odradili dobro, imali bi šansi da se bore sa Kubicom i sa društvom za pobedu. Ta greška nekih 2,5-3 sata pre kraja, jako ostalo mnogo vremena, je bila kritična, baš iz toga što su uslovi bili drugačiji nego prošle godine. Evo, kao Montreal nije bilo kiše uopšte 24 sata, jedna čista trka, više krugova je bilo nego prošle godine, tako da svaka čast i Kubici i društvu i naravno, eto, bili smo svedoci, neko malo više, neko manje, još jednog veličanstvenog izdanja 24 sata Le Mana i navijači Ferrarija, eto, mogu to da dožive i kao neki dan utehe, recimo, ako im je važnija Formula 1, jer Ferrari nastavlja dominirao, već 3. godine za redom da je Ferrari pobedio u Le Manu. Kubica koji je 2008. ovde pobedio, jedina njegova pobeda u karijeri, Montrealu, da. Jeste, imao je i strašan incident 2007. godine za BMW Zauber je nastupao, čovek koji je trebalo 2000 zapravo, da kažemo 11. da se bori možda i za titulu, bio je član Renaultovog tima, kasnije to postao Lotus, ali generalno su stvari izgledale prilično dobro za Roberta Kubicu, konstantno na pobedničkim postoljima, međutim ta teška povreda leve ruke je dovela do toga da se vrati on kasnije kao vozač Williamsa 2019. u Rocket Williams, ali nije to bilo to i ovo je mnogo lepo vidjeti, pri čemu njegova posada je takođe istorijska, da ne zaboravimo, Yi Fei je prvi Kinez u istoriji koji je zabeležio pobedu na 24 časa Le Mana, on je bio te posade zajedno sa Philom Hensonom, mladim Britancem, tako da Poljska, Velika Britanija, Kina, jedno šarenoliko društvo u žutom Ferrariju, fenomenalno i standardno 24 časa Le Mana, nešto što treba pogledati. Mnogo iskusnije su te obe posade bile Ferrarije, fabričkog tima i iskreno ti kažem, bio sam naklonjen Kubici, ali nisam verovao da može ta posada da bude bolja od automobila 50 i 51 generalno, ali tu uspeli su na kraju ubedljivo pobedili i kaže svaka čast i Porscheu Penske, koji se popao na podijum, izvanredan rezultat zaista za celu ekipu, s obzirom da su krenuli sa začelja, baš fantastično su se borili do kraja. I kada pogledaš razliku na kraju, koliko 14 sekundi u odnosu na Porsche i što ti kažeš Pierre Guidi da nije pogrešio, pitanje da li bi ih iko zustio, ali kako god, to je trkanje ljudi, takve stvari se dešavaju i na kraju dana čestitki zaista za 83, eto Ferrari 499P, postaje istorijski automobil, to je treća pobjeda za redom za Ferrari i za ovaj automobil, s druge strane 12. ukupno u njihovoj istoriji, jure tu 19 pobjeda Porschea, ali veliki dan i ja se nadam da će ispraviti kalendar iako naredne godine. To je suština, da. Opet će vjerojatno biti nekih podudaranja, ali bilo bi lepo da vikend Le Mana bude vikend Le Mana. Ne sme se poklapa sa vikendom Formula 1, to je suština. Da bi možda neki vozači Formula 1 kao što je Nico Hülkenberg svojevremeno vozio Le Mans i pobedio u Le Mansu, da možda neko dobije, ajde da kažem, neku motivaciju, ne motivaciju, nego dobije priliku prosto da se takmiči u jednom tako izazovnom pa najvećoj trci u automotosportu. I nadamo se da će biti sledeće godine kalendar drugačiji. I kada pogledamo taj vikend celokupni, bez obzira na ovo što se dešavalo sa Ferrarijem i Lewisom Hamiltonom, ja i dalje mislim da Ferrarijevi navijači treba zaista da slave današnji dan, jer je velik. Pa ne, sigurno, to nema dileme, mislim, to je pobediš u Le Manu 3 godine za redom, to je fantastično. A stiže ti Ford još malo, McLaren ulazi u 27. Da. Svašta se dešava. Kada se vratimo u Kanadu i kada pričamo o onome što se dešalo u Charlesu Leclercu, žao mi je što nećemo nikad saznati i to je ono što si ti lepo rekao i tokom trke, bilo bi, ti ništa nemaš, šta će da izgubiš. U najgorem slučaju ponovo ćeš biti 6. kada prođeš kroz cilj. Šta je to što ti gubiš odlukom da rizikuješ sa jednim stajanjem ili nečim drugačijim? Samo tvrdoglavost. Ja sam tako odlučio, mislim, meni to tako izgleda. Mislim, mora da postoji malo više vere u ono što je procenio vozač u nekoj situaciji i ono što želi da isporuči. Lepo si i pričali smo tokom prenosa. Mislim, Monza je prošle godine
ne znam, onaj masterclass bio jedno od najlepših trka u izvedbi nekog pojedinca u prethodnih, nekoliko godina. Sad možemo da poredimo sa Maxovim pobedama, jedino sa Maxovim pobedama u posljednjih 5 godina možemo da poredimo to što radio Charles Leclerc. Zaista impresivna vožnja bila. I ako ti vozač koji ti donosi rezultate, ima 3 podijuma ove godine i bolja polovina tima, kad ti pošalje poruku takvu, makar razmisli o tome. Znaš, ja mislim da nisu ni razmišljali uopšte. Nego a Luis u tom trutku već ima problem s bolidom, izgubio je negativni uzgon, sedi negde sam, bukvalno čovjek je van svakog trkanja. Pa ne vidljiv, on ne postoji, nije u trci, nema ga nigde. I to i rekao. Ljudi, ne znam kako sam dospeo. A Charles sa drugačijom strategijom, ko zna kakve su stvari mogli da se otvore njemu. On je izgubio one pozicije od Georgea Russella u momentu, Max ga je napadao takođe i tada su ga pozvali na zamenu gume. I one tvrde gume, ono je stvarno bilo neverovatno. I dođeš do toga da zapravo ne možeš, da imaš jednu prosječnu trku sam po sebi, jednostavno ne možeš bolje od toga. I da dodamo na sve to, Hamilton koji je vraćen posle prve zamene guma direktno u saobraćaj, našao se iza Estebana Okona, pri čemu Okon koji smo kasnije saznali čuva gume koji će voziti 50 i kusur krugova na jednom setu guma, ti dok si ga pretekao, dok si završio posao, to je baš trajalo, pri čemu Luis ima oštećen bolid u tom trenutku već, dakle ti sad ni ne možeš da pretekneš Estebana Okona. Ferrari jedino što mora da uradi da ne dozvoli da iko bude ispred Luisa. I pritom su vozači koji su startovali na tvrdim gumama u suštini imali prednost, jer ono što si rekao tokom trke, sa punim rezervoarima te srednje tvrde gume nisu imali dugačak vek. Najdalje je, čini mi se, od vodećih ostao Oskar Piastri s 15. krugu je menjao gume. 15 krugova. I zato smo tu onda negdje pomislili da je neka strategija sa 2 stajanja da je ipak realnije, jako se negdje verovalo da bi možda i s jednim stajanjem. Međutim, momci koji su krenuli na tvrdim gumama, manje više su svi završili trku sa jednim stajanjem. Osim Charlesa Leclerca i Landa Norrisa. Koji su, a i to je pitanje, McLaren dalje reagovao zato što je povukao potez Ferrari. Što ti isto govori da su možda pratili prosto i poteze Charlesa Leclerca. Moguće da su i oni njega pikirali. Što ti govori opet još jednu stvar, koliko moraš da vodiš računa o toj svojoj poziciji i gde se nalaziš u svemu, iz perspektive uticaja na drugi. Trka bi bila opet drugačija, verovatno da je Leclerc ostao duže na stazi na tvrdim gumama. Da je ostao duže, jer ti onda šalje poruku Ferrari da on ide na trku sa jednim stajanjem. Ovako, kad je on ponovo su mu stavili tvrde gume, ti znaš da ide još jedno stajanje, ti onda njega u tim nekim kalkulacijama, ti lako njega eliminišeš kao neku potencijalnu opasnost. Tako da, ne znam, stvarno je, neverovatno je kako se stvari ponavljaju. To je ono što je šokantno. I strašno me zanima, recimo, kako John Elkann gleda na tu priču, toliko stvari urađeno pozitivno, u stvari i dolazak Luisa Hamiltona i mnogo stvari oko Ferrarija generalno, ali mi ne dobijamo ponovo suštinu. Da imaš takvu 2024. godinu da očekuješ da stvari budu samo bolje dolaskom Luisa Hamiltona, oni su uspeli neko da ovu godinu učine opet tragikomičnom po njih, zaista. I sad, povrh svega, na kraju trke Frederik Vasseur se oglasi i kaže nama nisu ni potrebni nikakvi noviteti, nikakvo unapređenja bolida, jer u kvalifikacija smo videli da zapravo je, zahvaljujući tome što je imao purpurni sektor broj 1 Charles Leclerc, bolid brz. Kakva besmislena, kakav zaključak. I u jednom trenutku negde na stazi neko od naših je bio najbrži, to vam je dokaz da bolid funkcioniše. Kao da je to garant da bi i drugi i treći sektor bili tako brzi. Neverovatno, Polo, ja frapiran sam izjavom i onda neko je prokomentarisao, ja moram pročitam tweet, kaže, moli se duh Matije Binota da izađe iz Frederika Vassera. Zaista se vraćamo kroz vreme i kao da svi upadnu u istu kolotečinu. Ista mantra, da, nevjerovatno. Nije do nas, majke mi, pa do koga je, do vozača? Šta, loše je Charles Leclerc? Treba se obraniti od svega, ali izgleda da te neke alibi priče najbolje prolaze. Jer kad doživiš takav pad, ja mogu zamisliti šta je u njihovim glavama. Ti dovedeš i Luisa Hamiltona i najaviš neki spektakl za 2025. Ne dobijaš ništa a priori, jer ti sad imaš 3 konstruktora koji su pobeđivali ove godine u 10 trka, a među njima nije Ferrari.
I Mercedes je pobedio, i Max je pobedio, i McLaren, i Red McLaren, Bull. Svi su pobedili, Ferrari nije pobedio i ne nazire se kad će se to dogoditi. To je ozbiljan problem. Od 4 velike ekipe, jedna samo nema triumf. A negde ste apostrofirali Silverstone kao kritičnu tačku i da li ćete se opredeliti za dve. Ja ga kažem, sad treba da se... Koju tačku? Pa ne, ali to su kao neke kalkulacije, ali gde sada treba da razmišljati 2026. Da, ali to ti kažem, koju tačku čekaš? Ti imaš 104 poena sa Leclerom, 94 manje imaš od Oskara Piastrija. To su 3 pobede razlike već sad odnosno na Piastrija. Hamilton ti je na 79, dakle ti govorimo o 119 poena za ostatku odnosu na vodećeg i ti kažeš, ali ajde da sačekamo još malo. Šta tačno? Pa da, to je bilo pre Montreala, ali evo, Montreal im je, ako su čekali neku priliku da se nešto dogodi, ispustili su je i valja im sada 2026, a to neće izgovoriti zato što znaju da će opet da izazovu reakcije za tako nešto, ali eto, neka rade za 2026 jer ovo zaista nema nikakvog smisla, čak i kada se ukaže neka prilika da taktički nešto uradi, mada ajde da ne bude samo da je ekipa kriva. Charles je kriv što nije doveo sebe u poziciju da ima bolju startnu poziciju. Znači, napravio je grešku u jednom momentu koji je bio kritičan, čak i optužio Isaka Hadjara za to, momak nije ništa krivo, to je bila Charlesova greška. Taj krug je mora da bude mnogo bolji. Pa čak i to ekipi možemo da pripišemo jer nije komunicirao, ali dobro, ali nema veze, ali Charles je napravio grešku suštinski. Možda taj krug ne je bio dovoljan za prvi startni red, ali bi, verujem, imao drugi startni red, recimo. To je već automatski donosi neki drugačiji pogled na trku od toga da krenete u 4. startnom redu. Pa verovatno zbog 4. startnog reda je i počeo na tvrdim gumama. Tako da, kombinacija svega, ali suštinski Ferrari ponovo brljotine i kažem, pogledajte malo i italijanski medije da vidite, svi se sprdaju sa time kako funkcioniše Ferrari i mislim da tu nema ničeg novog. Da, ako se nastavi tako, ja sam siguran da će Frederik Vasseur završiti svoju misiju u Ferrariju ukoliko se nastavi, ukoliko sezona pogotovo prođe bez pobjede. Ali tu moramo da se dotaknemo i ekipe McLarena, koja je sada došla tamo, polako dolazi tamo gde si ti najavio da će doći, a to je došlo je do kontakta između dvojice vozača. Andrea Stella, naravno da nije bio srećan. Lando Norris je odmah prihvatio odgovornost. Rekao, ljudi, ovo je moja glupost, bukvalno tim rečima. Ne znam šta sam pokušao. Nije bilo prostora, mi smo gledali ponovo. Nije mogo gde da proći. Nije bilo prostora i nikakve veze nema to sa Oskarom, tako da je greška Lando Norrisa, nema dileme nikakve. Pogrešio je. I to je ono, znaš, kad to nestrpljenje i generalno kad se boriš sa timskim kolegom, a imaš zaostatak, ja mislim da sam čak i rekao u podcastu da više će Lando biti pod pritiskom jer juri prednosti, da njegovu reakciju čekamo da vidimo kada se bude borio sa Oskarom Piastrim. Oskar nije bio spektakularan, daleko od toga, jedna skromna njegova trka, ali ta reakcija Landova je dokaz i njegove svesti negde nekog njegovog rezonovanja i stanja svesti i te poruke koje je dobio konstantno od svog tima su jasno ukazivale da neko i tim traži u njega da bude ja sam ih bar tako doživeo da su ga upozoravali da bude miran, da bude strpljiv, da Ti ja smo pratili komunikaciju kroz transkripciju na multivieweru i baš su pokušavali, ono što je bilo super, prvo pohvale za McLaren. Nijednog momenta nikome nisu rekli, pusti, nemoj da pustiš ništa, nisu se oglašavali. Fokus Landovog inženjera je bio na tome da mu pomogne, da podesi na određeni način bolid, dakle podešavanje, što snage motora, što balansa, što toga kako da pristupi krivinama. Ima par stvari koje bih da se dotakne kada reč o Landu Norrisu. Ići ću od trke pre svega. Prvo, malo jeste mi ličilo, ne na Maxa iz Barcelone, ali videli smo najbolju i najgoru stranu Landa Norrisa. To mu se često dešava, do istoj trci prikaže i najbolje i najgore. Tipa ima loše kvalifikacije, pa spektakularnu trku. Sada imao spektakularnu trku do momenta incidenta, pa je ono bacanje u krivini 10. Niko nije ni probao, osim Landa Norrisa u trci ono da izvede. I imam osjećaj da je Lando istekao malo reputaciju koja
kao da ne izaziva dovoljno ushićenja kad tako nešto uradi. Meni je ono fenomenalan potez bio. Pa nije sporno. Sve nas je iznenadio. I Oskar je iznenadio, to je kritika Oskaru, kako te iznenadi tvoj klubski kolega, bacio se u 10. krivini i prošao čisto. Da, lepo je skratio krivinu Oskar, pa su paralelno išli kroz 11. 12. Pa dobro, ka 13. ali kasnije Oskarova reakcija je bila dobra. Jeste. Bila je dobra, on je uspeo da se vrati, da se obrani i da zadrži poziv. Tako je, kasno kočenje i ok, dobro, bila je ta krivina u desno, pa mu je bilo s desne strane, pa mu je bilo lakše. I tu je morao i da odustane Lando realno, jer završi bi negde u što se kaže, u prašini. Pa da. Ali ono kasnije, nakon toga je stvarno bilo, loša sad procena. kad pogledaš odavde, baš loša procena. Oskar je lepo išao da zatvori, kao unutrašnje strane krivine. Okay. Oskar radio sve kako treba, ove greška Landa i ako ništa drugo, bar je odmah u toj radiokomunikaciji priznao svoju grešku bio korektan naš. Pa dobro, pomogao i sebi i ekipi i Oskar. Nema kontroverzije, nema nekakvih incidenta. Naravno i nema kontroverzije. Trkanje nije neočekivano da se takve stvari dešavaju. Sad, ono što je pitanje, kako će ekipa da reaguje? Mislim da je to mnogo važnije. Kako će reagovati u budućnosti, jer ovo može da izazove, mogu da budu posljedice mnogo veće u nekom narednom trenutku ili ti momentu kada će se njih dvojice naći jedan pored drugog. Jer, kažem ti, nisam siguran da će ekipa se opredeliti za vozača broj 1, to je da će Oskara proglasiti igračem broj 1, mislim da to i neće i da ne smiju da urade. Pa svakako ne još. A s druge strane ne možeš ni da kažeš Oskaru u Piastri, zamisli kažeš lideru u prvenstvu, čovjek koji je pobedio 5 puta je kao pusti, mislim, to je takođe suludo. Tako da, gledat ćemo još ovih duela. Sad, da li će, od konkurencije zavisi da li će u McLarenu morati da sednu sa dvojicom vozača i da kažu, momci, ovo sad već nema smisla, moramo da vodimo račun o interesima tima, a interes tima je to i to. Jer i dalje Max Verstappen je daleko od obojice. Realno. Mislim, od Oskara pogotovo. Da, ali prvi sledeći, recimo, incident... Skuplja se polako. Zamisli incident u kome ne bi završili obojica trku, a Max pobedi, recimo, u trci. Da li Max trlja ruke? To je onda već alarm, znaš. Pa Max je mogu i ranije, ono što smo pričali ovdje. Barcelona, ne može tako da kalkuliše veliki šampion, ali pustiti ih da se trkaju njih dvojice, mislim da to uopšte nije pogrešna ideja, a možemo postavimo stvari drugačije. Da li je ovo početak? Ono što je nas je neko i lepo pitao dok smo bili sa Marinom u studiju oko nove regulacije. Da li je početak kraja na neki način dominacije? Ali da li je početak nekih novih okolnosti u šampionatu? Ne a priori da će McLaren biti ekipa koja neće da pobeđuje i neće biti u vrhu, nego da li su drugi sada u mogućnosti da bolje pariraju McLarenu. Zanimljivo je, pa Ferrari nije imao nove delove za Kanadu. A Red Bull nije imao nove delove za Kanadu. Tim koji je došao sa novim delovima, a malo je fleksovao u Barceloni, jer je bio jedini koji nije imao ništa novo u Barceloni, gde smo svi očekivali nešto novo, je bio McLaren. Promenili su prednje krilo, dakle, promenjeno je prednje krilo i promenjena je konfiguracija prednjeg oslanjanja. Činjenica, ovo je staza koja nema brze duge krivine, imamo srednje brze krivine, dakle, to su krivine 3, 4, 8, 9, imamo spore krivine, 10 i druga, ali suštinski ono što smo videli, pa i 13 i 14 su srednje brze krivine, 150, 160, 170 km na čas, tu McLaren generalno ne dolazi toliko do izražaja. I ne samo to što su to krivine koje su tih brzina, već su to zapravo šikane. To su brze promjene smjera kretanja. Desno, levo i to je to, gde McLaren ne dolazi toliko do izražaja. Znali smo da će u Kanadi malo izjednačenija biti situacija. Međutim, zanimljivo je da tačno posle promjene tehničke direktive oni zaista izgledaju najranjivije što su izgledali cele sezone. I ne znamo odgovor, ali jeste zanimljivo za vidjeti. Zato će Red Bull sledeća stanica biti zanimljiva i dobro je što imamo tu, ajde da kažemo, i pauzu. Opet jednu malu pauzu, pa 2 trke za redom. Ono što mi se ne sviđa, to je na pauzu u julu, 3 nedelje. 3 nedelje, jeste. To je malo bez veze, jer opet imamo poslije 2 trke, pa mesec dana pauze. Mnogo se razvodnjava sada šampionat tokom ovih letnjih dana, ali možda bude interesantnije i da dobijemo nešto što je totalno drugačije od onoga što smo gledali, jer
Prvi put McLaren ove godine na podijumu, ljudi, to nije mala stvar. Ne bi bio verovatno ne bi bio na podijumu čak i da nije došlo do incidenta između Landa Norrisa i Oskara Piastri. Verovatno ne bi bio na podijumu. Malo je bilo do kraja, imao je Kimi kontrolu, teško je bilo Oskaru da ga prestigne, iako imao novije gume, dobro se branio Kimi. Tako da, ovo je stvarno jedan... Iako McLaren, recimo, taktički ne možemo da ih ne pohvalimo kada pričamo o promeni guma, tajmingu promene guma, jer oni su na kraju od svih vozača koji su bili ispred njih imali najbolje gume. Oni su imali najbolje gume. Da, a bili su u priči. Poslednji su menjali. Ali nisu mogli da pobede ni Kimi i Antonelija. Tako je, nisu mogli da pobede Kimi i Antonelija. Nisu mogli da pobede i pre nego što se prebacim na Antonelija. Pre svega, pa Kimi nije mogao Piastri ga pobedi. Piastri nije mogao da ga pobedi. Norris ga nije izazivao. Norris, ali i tu sad hoću opet da pohvalim Norrisa. Norris često trpi te kritike. Pa ne napada dovoljno. Ja moram ti kažem, sad ljudi će to da ja to nema veze tetovaža, zato što sad se sve dovodi u vezu sa tetovažom, kod nije bitna tetovaža. Tetovaža je već napravljena. Ja pričam stvarno ljudi ono što i svaka trka je posebna priča. Mislim da bi Kimi teško odoleo da mu je Norris bio oponent. Takav mi utisak bio kroz trku. Zato i kažem, nije mi delovao Oskar kao da je bio previše raspoložen šta god za ovu trku. Nije bio elementu od prve pa do 9. trke. On i u Australiji vozio sjajno. Svih 9 trka je bio jako dobar. Ovde mi je najslabije delovao od svih tih 9 trka. Tako da, to je makar moj utisak. I mislim da bi Kimi teško branio poziciju da je taj manevar ili taj napad Landa na Oskara se završio uspešno po Britancima. Ali Norris meni dalje, kažem ti, ima tu podelu veću nego Max. Dobar, loš. Jer ako pogledaš kvalifikacije, opet je pogrešio, onda je opet vozio sjajnu trku, ekipa mu je tražila. Ali bih se osvrnuo na par stvari kada je reč o Norrisu u kvalifikacijama. Kako ekipa komunicira sa Landom Norrisom. Dakle, ovo nije kritika, samo konstatacija da ono što čujemo... Ko sa detetom? Da, ne, svakidašnji je paju za profesionalnog vozača. Kamoli vozača Formula 1, kamoli vozača koji se bori za titulu šampiona sveta. Da šta je tu interesantno? Što su se obrnule uloge u kvalifikacijama u odnosu na Piastrija prošle godine. Norris je bio stabilniji u kvalifikacijama. Jeste. Ove godine, ovo su 3 ogromna promašaja koje je doživio. 3 velike greške koje su mu kompromitovale praktično vikend. Ogromne greške. Jer nije isto, pazi, u ovoj eri Formule 1 da startuješ sa 3. ili sa 8. pozicije. To je baš ogromna razlika. Od mora bude bolje u kvalifikacijama. Ukoliko želi aktivnu borbu za šampionsku titulu. Jer ono što Piastri ne radi, Piastri u Q3 ne greši. Piastri je u Q3 konstantno dobar. McLaren na srednje tvrdi gumama da je bio. Mislim da bi Piastri uzeo i pol poziciju. Ali me vraća opet ono što mene zanima je šta se desilo. Nisam ranije čuo da Landu Norrisu govore ne zaboravi tačke kočenja. Vozi samo svoju putanju. Ne obraćaj pažnju na ovo. Vodi računa o onome. Danas nam je potrebna jedna sjajna trka od tebe. Ovo je sad samo negde osluškujem, pa malo implikacija je neka za mene da Lando da raste pritisak kod Landa. Očekujem da kod Oskara raste pritisak, samo što se drugačije pokazuje. Jer, kažem ti, nismo ranije nijednom čuli kod Landa Norrisa te izjave. Vodi račune o svojim tačkama kočenja. To je na nivou kao da ti, ja kažem, Pajo stavi slušalici ili vodi računa da imaš mikrofon. Ne znam ni šta bih ti rekao. I to je ono što mi je bilo fascinantno. I onda dobijemo sjajnu trku, onda u prelomnom trenutku Lando opet popusti. Jer ovo je prvi put ove sezone da je Lando popustio, to je napravio grešku i u kvalifikacijama i u trci. I dolazimo polako tamo gde si najavio, a to je kako bude rastao ulog i budu sve svesniji da mogu da postanu šampioni sveta. Sa strane to izgleda jednostavno. Pa šta, sedneš, osvojiš titul? Ne. Neko od njih će postati svestan. Mogu da budem na vrhu sveta. To je ono što pričamo, što daje i dalje nadu Maxu. Ne daje mu materijal koji ima, ali Lando Norris i Oscar Piastri, da je to neko drugi u bolidu McLarena,
Mislim da bi već sada mogli da pričamo o tome da je sezona manje više završena. Ja i dalje verujem da će McLaren osvojiti titulu. Ne mislim na konstruktorsku, tu su je manje više osvojili, ali da će jedan od dvojice vozača uzeti titulu. Samo zbog toga što je imaju bolid koji je fenomenalan, koji u različitim uslovima može da pomogne vozačima da urade mnogo. Ali isto tako Max neće odustati jer osjeća da postoji onako ta neka doza nedostatka samopouzdanja, ne samo kod Lande, već i kod Oskara. Da, i šta je rekao na kraju trke? Rekao je, kada su ga pitali, i evo imamo pitanje, Messi nam je donirao 2,49 eura, hvala Čika Messi, jel mislite da Max ima još šanse za prvenstvo? Šta je Max rekao na kraju trke? Duga je sezona, polako. Ali nije otpisao svoje šanse. Nije rekao ništa što navodi na zaključak da je on odustao od bilo čega. I mislim da je Max sada u onoj fazi, zoni, gde je fokus maksimalan. Izvuci sve što možeš da izvučeš. On će, ja mislim, čak i smanjiti rizik. Cijela ta priča sa poenima, pa konačno i start trke, Russell, pa evo ti, Srđane, vratimo samo u Barcelonu. Da nije bio nepromišljen kako je bio, nepromišljen da je stavio u džep makar i tih 10 poena. Tako je. Opet to drugačija percepcija, znaš. On ima 165 poena u tom slučaju, što je samo 11 poena manje od Landa Norrisa. A s druge strane, izvini, to je koliko? 32 poena manje od Oskara Piastrija. Posle 10 trka u ovoj sezoni. Druga priča. I naravno, mislim, znaš, kažem ti, ono što jeste problem kod Red Bulla je to što ta nekonstantnost, realno. Znaš, to je što ne mogu na svim stazama i jedva čekam da vidim. I sad idu ove trke gde nisam siguran da mogu, ali opet kažem, ostavljam... Austrija je čudna za njega. Pa dobro, okej, ali ide i Silverstone posle toga, znaš, idemo sad u ove staze koje su, idemo i u Belgiju, idemo i u Moncu, idemo, znaš, svašta nešto ima. Hungaroring, ali okej, maraton. 24 trke je maraton i ovakve stvari će se ponavljati, bit će još duela McLarenovih vozača i ko zna kakvih još pehova sa kojima će se oni suočavati, tako da o tom potom. I dolazimo do priče o Mercedesu, da li Mercedes može da održi ovu formu. Ljudi, pod jedan, ajmo da čestitamo još jednom Georgeu Russellu. Fenomenalan vikend, kompletan vikend. Zanimljiva izjava njegova bila posle kvalifikacije kada je rekao da je osjećao žmarke i da su žmarci prolazili kroz njegovo telo, da se nikada nije tako radovao na kraju jednog kruga u svojoj karijeri. A nije kratka karijera, Formula 1 je samo poslednja stanica u karijeri, čak ne ni poslednja, ko zna šta će voziti posle Formula 1, ali to je duga karijera jednog dečaka koji je sada ozbiljan čovek, koji je četvrti konačno u šampionatu sveta i on ima samo, inače, 19 pojena manje od Maxa, koji je odvezao fenomenalne kvalifikacije, odličan start i od tog trenutka manje više kontrolisao stvari. Znaš šta ti je Mercedes, kad pogledaš sada 4 najbolje ekipe, svi su na nivou na kome su bili većim delu prošle godine. Samo Ferrari nije. Mercedes deluje u tih hladnim uslovima, deluje sjajno, imaju amplitude, ali mogu da pobeđuju. George Russell, koji ovo je već neki 5. podijum, recimo, z njega ove godine. To deluje sasvim dobro. Evo ga i Kimi Antonelli na podijumu. Dakle, to je negde Mercedes iz prošle godine. I zadržali su taj neki nivo od prošle godine. McLaren na nivou od prošle godine. Red Bull je sa Maxom na nivou od većeg dela, od onog momenta kada su izgubili dominaciju, ali to je Max. Na nekim stazama je dobar, nekim stazama je loš. Jedino Ferrari je daleko ispod onoga što je pružao u 2024. godini. To bi volio da mi neko iz Ferrari objasni zašto je to tako. Zašto su sve ekipe na nivou iz prošle godine, a samo vi niste na nivou iz prošle godine, nego ste mnogo gori nego što ste bili prošle godine. Mercedes, kažem ti, to je taj neki nivo, pritom ono što radi Toto Wolff i njegova ekipa i tekako umeju, taktički i tekako umeju da se prilagode situacije, ono što rade, kombinuju strategije iz nedelju u nedelju, izbor guma u subotu u kvalifikacijama, tim koji donosi prave odluke i uspevaju da iz nekih
momenata koji možda im onako na oko i ne idu u prilog, oni uspevaju i da pronađu na čelu s ovim čovekom, sa Georgeom Russelom, koji se onako predstavio kao pravi lider ekipe. Ali pa evo ti ovako, šta je rekao George Russell na kraju trke? Isto ono što ponavljamo neprekidno u podcastu. Kada su niže temperature, pa Mercedes je konkurentni. Tako je bilo i prošle godine. Priča. Tako je, ali isto. Jedino što se promenilo, to je naše mišljenje, koliko god poricali analitičari, nema veze što je Ferrari promenio prednje oslanjanje, to nema nikakve veze s ovim. Za mene je to kritično i dalje. Ne može niko da me ubedi suprotno. Ako ti promeniš tako veliki aspekt bolida i smatraš da je nešto drugo problem, dok su svi ostali manje više zadržali iste karakteristike kao prošle sezone, ja mislim da se zavaravaš. Ali, što se tiče Mercedesa, tu postoji problem i to je George svesno rekao. Ljudi, niže temperature, da li možemo da ostanemo u ovoj formi? Vrlo teško. Austrija dolazi za 2 nedelje. Tamo mogu da budu niže temperature, ali može i da gori. Da i na planini visoka nadmorska visina, razređen vazduh koje leti na planini, zna o čemu govorim. Danju je visoka temperatura, noću ona padne, pa je prijatno za spanje, 15 stepeni ili čak i niže od toga, ali vi vozite u pobela dana. I to je pitanje da li će im pomoći u Austriji, bilo šta slično. Ali činjenica je da Mercedes u svim ovim situacijama treba da bude neko kome vodimo računa. Prosto ništa se tu nije promenilo. Pa naravno, tu su. Znači, iskoristit će svoje momente kad mogu, evo čak i Kimi, koji je toliko mlada, a odvezao jednu fenomenalnu trku danas i to je najveća pobjeda ove današnje trke je Kimi Antonelli u takvom izdanju. Jer njemu će ovo tek mnogo značiti. I to posle tri izdanja koje su bila protkana i sa kvarovima i sa jednim lošim plasmanom. Dakle, nije bilo poena u 3 trkačka vikenda i onda danas je zablistao Kimi. Tako da Mercedes stvarno svaka čast i vidjet ćemo kako će se ekipa ponašati prema Russellu, da li će dobiti novi ugovor ili ćemo stvarno gledati Maxa Verstappena u toj ekipi naredne godine. To je fascinantno i ono što si lepo rekao, da li je ovo signal Maxu? Vidi, nismo tako loši. Pa ja moram ti priznam iskreno, ja da sam Max, ja bi malo opet analizirao. Pa da, analizirao malo više. Nekako svi verujemo da je Aston Martin i nekako Nju i Honda, da je to neka kombinacija koja možda bude primamljiva, ali ja mislim da ta neka kultura Aston Martina, meni ne ide ni uz Njuje generalno. Ta kultura Aston Martina, makar ono što oni prezentuju pre svega kroz taj odnos sa Lanceom Strollom, ovdje s druge strane Mercedes onako, ja znaš da sam bio onako jedan protivnik, ne protivnik, sad protivnik se, jako Kostanja bude neki protivnik, nego nešto mi se nije dopadalo kako Toto Wolff upravlja sa ekipom, ali mislim da stvari sada u tom pogledu izgledaju mnogo bolje, tako da Max vrlo moguće da je Mercedes dobar izbor. Pa evo, a sada imamo i najnovije vesti, slušaj ovo. Red Bull Racing je uložio višestruke proteste protiv vozila broj 63 u okviru velike nagrade Kanade i u ovom trenutku je na saslušanju menadžer ekipe Mercedes AMG Petronas F1. Sad pretpostavljam da se ništa neće desiti, ali Red Bull pokušava očigledno nešto da promeni, tako da hvala Admiru na retvitu. Pa smo uspeli da uhvatimo i to, dakle, protest i da vidimo šta će se tu desiti zapravo. Pretpostavljam da je u pitanju onaj moment kada je reč o vozilu bezbednosti, gde je George Russell bacio pogled na retrovizor, naprasno je pustio gas ili kočnicu dotakao, Max proleteo i da, sad ajde da vidimo šta će se tu desiti. Mislim da će upozorenje biti konačni ishod cele priče. Ne verujem da će da izdejstvuju da bude diskvalifikovan pobednik zbog toga, ali ajde da se osvrnemo na kaznu Yukija Tsunode. Tsunoda dobi 10 pomeranja unazad zato što je po crvenim zastavama pretekao Piastri. Nije pretekao, Piastri se vukao sa oštećenim bolidom po stazi i sad, ajmo ovako, na osnovu ovoga što smo zaključili, Tsunode trebalo da sedi iza njega na 80 na čas i svako ko naiđe iza. Nisam siguran da je to bezbednije od toga da ukoliko proceniš da možeš da prođeš. Crvena zastava mora da se poštuje, ali onda se postaje pitanje zašto je dozvoljeno da oštećen bolid se uopšte vraća nazad u garažu, a nije bilo kazne za Oskara Piastri. Jer odatle kreće ceo problem. Jer oštećen bolid, parkira ga. U Lance Strollu je ekipa rekla, moraš da parkiraš bolid, nema više vraćanja oštećenih bolida nazad u garažu. Nije ni da se sa time slažemo u potpunosti, jer konačno to je negde
Pa valjda u duhu sporta da pokušaš da uradiš sve što je tvoje moći da nastaviš. To je, znaš, ako se slepo pridržavaš pravilnika, to je sad to naše razumevanje situacije. Da, ne moraš baš sve da čitaš iz knjige, nego ako imaš nekog iskustva u tome i bio si sam negdje takmičar, treba da neke stvari razumeš i zaista složili smo se da je to prevelika kazna bila za Yuki Tsunodu. Ali i te priče oko sudija, to ono što smo opet dotakli, Derek Warwick koji je bio suspendovan od ovde zbog nepromišljenih komentara i sam je rekao da ima nepromišljenih komentara na račun nekih vozača, Lewisa Hamiltona, pre svega Maxa Verstappena, i rekao sam ono što meni najviše smetalo je to da neko ko je sudija kaže ja bih volao da Lewis Hamilton nosi 8. titulu. Mislim, ti si službeno lice, nisi ti taj koji nešto treba da voli ili ne voli. Znaš. I razumem da protežiraš i britanske vozače i negde u svojoj glavi, ali ne moraš to javno da pričaš. I ne možeš, i ne smeš. Pa ne smeš, naravno. I sad, i šta smo uradili? Suspendovali smo ga s jedne trke. I on će ponovo na Red Bull ringu da obavlja svoju dužnost. Pa šta, neće hteti više da bude Lewis Hamilton 8. put prvak? Šta sad, naterali smo ga da razmišlja drugačijima. Ne, on i dalje misli isto, samo što više to neće ponavlja. Sad svi znamo šta mu je želja. I onda možemo da uvijek da sumnjamo kada su neke odluke protiv Lewisa Hamiltona, da li jesu ili nisu. Da li ćeš ti da budeš blagonaklon prema Lewisu Hamiltonu zbog toga što želiš da on osvoji 8. šampionsku titulu? Pa. Mislim, to ne sme da se dešava. I ne samo to, daješ intervju za agenciju koja zapravo radi sa ljudima koji daju procene i kladionicama o odnosima koji će se dešavati u trci. Da li ti onda direktno možeš da utičeš na nešto što će tebi da pomogne, i ne kažem da hoće, ali ti ne smiješ o tome da komuniciraš i potpuno je neprihvatljivo. I sad, da li je jedna trka dovoljna? I meni je smešno da George Russell stane u obranu, recimo. Šta ti braniš tu, nije mi jasno. Zašto si osetio potrebu da pričaš o tome, da šta se tu brani tačno? Nemaš tu šta se brani, to je prosto tako ne sme da nastupa neko ko je službeno lice, ne sme. Nema tu šta da se brani. Malo je jedna trka na koju ovo neće biti, malo je. Tako da tu onda otvaramo te neke, političke opet priče, britanski lobby i slične stvari koje se jasno negde nameću i projavaju. Inače, Enrico Bernoldi je ovog puta bio za ovu trku. Malo rušim studiju. Pa da vidim da si bučan malo, da. To mi je u prirodi. Čuvaj glavu, Dibo. Dobar je, ali slažem se s tobom i ne možemo da se podelimo na tom nivou, dotići ćemo se tu i malo teme. Inače, ljudi, danas smo imali podcast koji je posvećen bio i cenzuri i celoj toj priči i pričali smo dosta o Mohamedu Ben Sulajmu, institucijama i tako dalje. Onda smo počeli mnogo više da istražujemo šta je pozitivno, šta je negativno i kompleksna priča. Pogledajte podcast, zato što i tad sam rekao da koliko god se ne slažem sa nekim stvarima koje radi Ben Sulajm, ne znači da radi sve loše. Naprotiv, ima stvari koje radi odlično, kao što je bilo i ovo, a to je ne možeš da ostaneš na toj poziciji i slažem se s tom. Jedna trka, mislim da nije dovoljno. 3 najmanje, a i čak i tada moraš da sedneš s njim, da popričaš i kažeš šta si tačno mislio i u da li startu to sam pričao da ta hajka na Bena Sulajma više izgleda kao opet neka politička borba, nego da li ima propusta, da li ima stvari koje nisu dobre, da ima. Ali ajmo da pričamo i sa ljudima koji su unutra, da pričamo sa time šta je dobro urađeno za sport i tako dalje, jer mislim da se sve svodi na lobiranja i onda se zakačimo za neku temu koja je loša, ne idemo u prilog, pa onda to ponavljamo kao onako iz nedelju u nedelju, i ne mislim na nas, nego generalno na medije, tako da je kompleksna priča, ajde da je ne šarimo stvarno, pogledaj taj podcast, nisam učestvovao u tom podcastu, ali pogledat ću ga sa zadovoljstvom. Da, inače ima par stvari koje bih još spomenuo kada je reč o i sudijama i kaznama. Kada je reč, na primjer, o nečemu što se desilo od sada u završnici, a to jeste ovaj moment između Norrisa i Piastrija, 2011. je čuvena trka u Kanadi, između ostalog desilo se isto ovo na istom mestu između Jensona Buttona i Lewisa Hamiltona. Ne znam da li se seća neko te trke i tog momenta, ali mi smo bukvalno imali situaciju u kojoj je zapravo Jenson Button isto tako išao da zatvori Lewisa Hamiltona, došao do kontakta, Lewis Hamilton je udario zid.
Pa joj, verujem da se ti sećaš. Dakle, samo što je sad Hamilton ostao bez zadnjeg levog točka i... Pa morate priznati da se ne sjećam, morao bih da ih vidim ponovo. Ne sjećaš se? Ne mogu setim, zaista. 2011. godina, da. Morao sam, da. Odmah smo... da ti pošaljem, ajde, evo poslaću ti, pa valjda nas neće niko... Pa nemoj da šalješ. Kazniti, ali ne, mnogo je davno bilo, ali ono što mi je zanimljivo, iz ptiče perspektive se vidi da je pokušao da pretekne Lewis Hamilton, samo što je bilo dovoljno prostora, Baton je išao i dalje da zatvori, dobio i kaznu za to. Pa dobro, dešava se sve okej, ali... Ovo je imalo mnogo veću težinu zato što je borba za titulu i zato što je prvi put na nivou ove dvojice vozača. Mislim da je čak ima veću težinu bez obzira što pričamo o šampionima. Tada nisu bili toliki šampioni. Mislim, Hamilton nije bio toliki šampion, Baton je beš imao tad jednu titulu, jeste. Imao jednu titulu sa Bronom. Tako da pričamo o dvojici šampiona, imali su incidenta, ovo ima težinu jer zanima me kakva će biti refleksija na sve ovo. I koliko ovi poeni će biti skupi na kraju godine? Pa i to takođe. Jer ovo kada pogledaš je ozbiljan gubitak poena. I ti si do sada zaostajao 10 poena, kao Max u Barceloni, a sada si izgubio 10 poena. Ali dolazimo na polovinu sezone. 11. trka je pred nama, imamo 24. Dolazimo do onog stadijuma kada sad svi počinju, pa i Max je napravio grešku na prethodnoj trci, koliko god bio super precizan. Pravi će svi greške, nije moguće da guraš sezonu, a da ne praviš greške. Pogotovo i momci koji nemaju još titulu šampiona. Pravi će greške. Pravi će i Oskar, sigurno. Pa evo i danas je jedna loša trka za njega, prosječna. Imao je sreće malo na kraju, što je ta greška Landa Norrisa nije ni njega skupo koštala. Mogu da mu izbuši pneumatik, mogu da napravi nešto što bi je koštalo. Kaznu da je bilo što, pa nema što on nije kriv. Pa nije krivo, što bi on dobio kaznu. Pa ali hoću ti kažem da su nastavili sa trkanjem, ko zna, neki kontakt, svašta je tu moglo da bude. Ali pre svega mogu da mu izbuši gume, pre svega. Jednu, eto, i to je dovoljno. I upropasti njemu trku. Obojice završe pored. Možda bi McLaren drugačije rezonovao, da ti imaš oba vozača to izvan poena. Ne drugačije, psihologija drugačije. Ja moram nešto kažem, izvini. Srećan rođendan, pa imamo ovde rođendanca. Pozdrav svima koji ste sa nama posle ponoći i počinjete radnu nedelju uz Lab 76 i tako dalje. Dakle, Dibo nema komentar na sve ovo što se događa, ali Dibo, posle ovakve Kanade, pa mora da se priča i ljudi, hvala mi za razumevanje što večeras pratite podcast. Kažem, sutra uveče pitanje da li će uopšte moći išto da uradim. Pa dobro, sutra ko ne gleda večeras. Iskoristili smo priliku, tako je, pustiš u 9 uveče. Tako je. Ili sutra ujutro, ili ako je već jutro, želimo vam dobro jutro. Kad god. Tako je, bilo još donacija, nisam stigao da spomenem, Marko Arsenović, koji kaže, polako sa tim Grande Kimi. Nismo mi rekli Grande Kimi, to je Toto Wolff rekao, ali hvala za 500 dinara. Uvek sa tim mladim momcima uvek treba biti oprezan, to nema dileme uopšte, ali ne možemo da ne konstatujemo da je ovo njegova najbolja trka i da nas je oduševio dečko. Mislim, to prosto su fakti, tako da bravo Kimi, ja slažem se s vama, nema Grande. Pa vidi, rano je, ali dobro i Toto Wolff, lepo je. S druge strane, to je jedan klinac koji, hajde da sagledamo iz te perspektive, ti si tinejdžer, prošle godine si čekao da vidiš da li ćeš biti u Formuli 1, dobiješ Mercedes Lewisa Hamiltona, dobiješ prošle godine priliku u Monci, slupaš se, to videli smo u dokumentarcu The Seat na Netflixu, koliko to njemu teško palo, potresno bilo, i evo 10. trka u sezoni, posle 3 trke u kojima nemaš poene, ti si na pobedničkom postolju, odbranio si se protiv Oskara Piastre koji vodi u šampionatu. Ti se braniš lepo i trkaš se sa nekim ko pretenduje na šampionsku titulu. I onako ga hrabro napadneš na početku. Ma ne, mislim, sve je jedan veliki plus za njega i mnogo više njemu znači ovo nego to što ga hvali i ceo svet. To je sada injekcija samopouzdanja ozbiljna. Očekujemo ga da dobro, i bude ovak. I bit će ljudi amplituda, sigurno. Komadog čoveka 24 trke, pa normalno je da bude malo dobro, malo loše, ali sve u svemu jedna lepa godina za njega i godina u kojoj skupio iskustva, a
najlepše je kad sebi pomogneš na ovakav način. Kad uveriš svet da ti imaš talenta. Lepo. I odlične kvalifikacije, odlična trka. Sve je bilo branio poziciju, pretekao na startu. Meni taj potez protiv Oskara Piastrija je baš pokazatelj da smo dobili jednog odličnog vozača. Trkača, pa imaš pokazatelj da nema tu sad nekog respekta ili zaziranja od nekog ko ove godine pobeđuje, dominira. Imaš svoju trku. Čekaj, skine kacigu, ti misliš da su neko dete doveli da radi promociju nečega, a ne da je vozač. I lepo su bili povici i publike. Kimi. Nešto se tu pozitivno dešava. Baš dobra priča iz perspektive Mercedesa i mislim da su napravili sjajan potez u skladu sa ono što si pričao. Dajte mladim ljudima šansu. Baš je bilo dobro vidjeti ga u celoj ovoj priči i prosto mi se dopada što je iskoristio. U jednom momentu je Viki izgledao čudno. Bilo je pitanje da li će proći u Q2 deo kvalifikacija i na kraju ispade gotovo savršeno. Dobro su rezonovali. Mercedes kao tim, kažem, svaka čast. To je to, kad pokušavaš nešto da iz onoga što imaš, pa ti napraviš neki pokušaj da ne da budeš na silu drugačiji, nego treniraš da bi uradio potencijalno dobre stvari. Jer rekli smo u treningu 2, George Russell, instant krug na srednjim tvrdim gumama, on je, makar meni, bio smernica da će kvalifikacije biti zanimljive, da ćemo tu dobiti borbu meke srednje tvrde gume. Tada još, trening 2. I dobili smo, stvarno, super. I kad zaokružiš, kad pogledaš ceo vikend, čekaj, koliko je vikend bio kompleksan, koliko je bio zanimljiv u svakom pogledu. Treninzi, kvalifikacije, trka. Nekad ne moramo da dobijemo neku, ajde sad kaže, imamo 70 preticanja tokom trke. To smo baš i pričali. To ne mora da bude, ali ovakav vikend kad imaš, kad je ovako kompleksan i zahtevan za svakog pojedinca unutar ekipe, to je negde, to je Formula 1. To je makar za mene Formula 1, jer mora da se poklopi mnogo stvari, da napraviš jasnu analizu onoga što treba da ti donese rezultat, i kada to ostvariš, mislim da svaki pojedinac u ekipi se osjeća srećno, a Mercedes ima razloga da imaju jednu apsolutnu sreću i da na pravi način i proslave zajednički rad kompletnog tima. Da, inače, gledam sada izbor guma koji nam dolazi u narednim trkama. C16 se neće ponavljati u skorije vreme. U Austriji C3, C4, C5, zatim C2, C3, C4 u Velikoj Britaniji, u Belgiji C1, C3, C4, to je jedini put da imamo skok, cijelo jedno preskačemo tvrdoću guma, i onda u Mađarskoj C2, to je C3, C4, C5. I onda idemo na pauzu, mesec. Da, i onda idemo na pauzu, ali čisto iz perspektive toga šta bismo mogli da dobijemo na trkama koje dolaze i koliko bi opet mogli da utiču gume na zapravo ono što iščekujemo. I da napomenem, Velika Britanija prošle godine C1, C2, C3, ove godine C2, C3, C4, tako da će na neki način u Velikoj Britaniji biti dosta drugačija situacija nego što je bilo prethodne sezone. Mekše gume su na raspolaganju. Što se tiče Belgije, mi kada pogledamo Belgiju, Belgija koja jede pneumatike, i iz te perspektive, a prošle godine smo dobili novi asfalt, malo drugačije, C2, C3, C4 je bio u igri, sada će biti C1, C3 i C4. Pa čisto, eto, već sada možemo da razmišljamo. I da se nastavim na pitanje Mohameda Hajdarija, kao da mi čita misli, ja sam htio da započnem tu temu, pa sam odustao. Da, koliko je dobro za Kimija da Max Verstappen dođe u Mercedes, mislim da nije dobro za Kimija kao Kimija. Ali šta će tu biti, to je zaista veliko pitanje, i kako uopšte Mercedes potencijalno gleda na tu mogućnost da Max dođe u njihovu ekipu, a Max i Kimi za mene nije dobra kombinacija. I mislim da za Kimija to nije dobro, eto, najiskrenije. Pa ono što je sad pitanje najveće jeste zapravo šta želi u celoj toj priči, šta zapravo u celoj priči želi Mercedes. Pa i Mercedes, pa naravno, i šta u celoj priči, kako Max gleda na celu priču. Možda Maxu nije opcija uopšte Mercedes. Smeje mi se, Dibo, promenili smo ovo osvetljenje na naranđasto. Traži mi čovjek celo veče naranđasto. Evo, naranđasto. Šalim se, tražio pre sat i po prema što smo krenuli. A što, navija za McLaren, šta? Nemam pojma. Voli tu boju, otvara ga u struku.
Dobro. Šalimo se s Dibom, ali ponoć je prošla, pazi, ovaj witching hour, tako da neminovno da se šalimo. Ali činjenica da to kada je reč o Kimiju, zaista za njega ne bi bilo dobro da dođe neko ko je toliko suštinski nadmoćan na svaki mogući način. Možda ne, mi ne znamo kakav će biti Kimi, ali dolaziti u naponu snage Max Verstappen u ekipu, to uopšte ne bi bilo jednostavno. I naravno to pitanje Georgea Russella u Aston Martinu, jer to se spominje kao mogućnost da ode u Aston Martin. Pa, ja mislim da ključeve svega drži upravo Max, da ne verujem da je George baš zainteresovan za Aston Martinu ukoliko mu Mercedes ponudi ugovor, ali što više Mercedes obija da ponudi ugovor Russellu, sve više imamo onako rezona da razmišljamo na temu Maxovog dolaska. A ne znam šta sprečava već sada Mercedes ukoliko planira sa Russellom da potpiše, jer zar nije zaslužio novi dvogodišnji ugovor. I nevezano za ovo pobedu, mislim da ga je zaslužio na osnovu onih prvih 6 trka u sezoni. Pa sve što je do sada uradio je, tako je, vođa ekipe. Pravi vođa ekipe i pritom daje ti ono što realno bolid može, on ti to daje. I lepo je čestitao Kimiju odmah tokom čim završila trka, da. Tako je. I to je isto pokazatelj da misli o tim stvarima i da želi ovu ulogu. I meni deluje da mu i tekako prije. I da se odlično snalazi. Opušten je, vidi se da je opušten, čak i u situaciju u kojoj možda ne zna šta će biti u nekom narodnom periodu, on svoj posao radi kako treba i ta neka komunikacija ili ti način na koji nastupa i sa Maxom Verstappenom, znaš, deluje kao da je pun samopouzdanja. I to što sam rekao, Deki je nekako na Russella uvek tipu, ja nisam bio ne fan, nego nekako sa manje vere možda gledao, ali pa nisi vidio ali George Russell stvarno sve više pokazuje da možda bude lider ekipe i da je momak koji kontinuirano može da ti daje. A to je mnogo bitno, znaš, u ovim sezonama koje traju toliko 24 trke, da on ima mogućnost da pobeđuje konstantno. Sad na Mercedesu je da mu daje materijal da to tako i bude. Da, Mercedes koji djeluje da je veoma dobar na nivou iz prošle godine, ali da je fokus zapravo na novom motoru i pogonskoj jedinici i 2026. u potpunosti. Svi izveštaji govore u prilog tome da je Mercedes odradio bolji posao nego ostali, što je negde u duhu onoga što smo videli 2014. godine, kada smo imali veliku promjenu pravilnika po pitanju pogonskih jedinica. I Mercedes je tu baš imao veliku prednost i način na koju konstrukciju osmislio prosto da odvoji turbinu od kompresora, kako bi kompresor zapravo bio sklonjen od turbine koju, pokreće izduvni gasovi koji dosežu preko 1000 stepeni Celzijusa i onda u cilju toga da zapravo hladniji bude što više vazduh koji se kompremuje i samim tim bude veće kalorijske vrednosti, je pomerio na prednji krak praktično osovine na kojoj se nalazi turbokompresor. Delo je tako jednostavno, konstrukcija se nije jednostavno sprovesti u delo, oni su to učinili, godinama su imali prednost odnosno na ostatak karavana, dok su ih sustigli, Mercedes je već pobrao toliko titula da smo se pitali da li će ih ikada zaustaviti. I delo je da su ponovo u potpunosti fokusirani na ono što dolazi. Pa takve informacije dobijamo da jesu u prednosti odnosu na konkurenciju, ali vidjet ćemo šta će nam praksa pokazati da prvo završimo ovu godinu. I da napomenem još par stvari kada je reč o svim tim sad premetačinama, moram da se dotaknem i tog pitanja da se spominje Alpina na više nivoa, dakle Luka De Meo inače napustio poziciju glavnog komandujućeg Renault grupacije, s druge strane se spominje da bi Fernando Alonso mogao da se vrati u Alpinu, da li je prosto ponovo jedan od onih poteza Fernanda Alonso, deluje mi neverovatno da bi to zaista učinio u momentu kada je stigao Adrian Newey, kada Honda stiže u Aston Martin, ali... Pa znam, ali, znaš, ovde je i Briatore, ja mislim više poveznice prave sa Briatorema, Srđane, ako, sad opet se vraćamo na Maxa. Maxa? Ako Max dolazi u Aston Martin, ja ne vjerujem da Fernando Alonso ostaje tamo. Što opet otvara mogućnost da zaista se vrati kući tamo gde je osvojio 2 titule u Renault de facto. Pa da. U slučaju dolaska Maxa, pa eto, Lance Stroll možda ostane i dalje u Aston Martin. Koga briga za vozača broj 2? Da, znaš što je nismo pitali, dobijemo pitanje, ali ima glasanje za vozača. Jao. Ko je vaš
Max Motion vozač vikenda. Pa dobro. Dolazak Maxa Verstappena u Aston Martin ostavlja zauvek Lensa Strolla u Aston Martin. Činjenica. Jer to je koncept koji odgovara i Maxu. Imaš neko ko te ne ugrožava uopšte, a onda i javnost neka šira, a i uža ne bi se bavila više Lensom Strollom i Aston Martinom. Na taj način. Imaju Maxa, imaju velikog šampiona i to je to. I imaju vozača broj 2. Izvini ovde, koga stavljamo za vozača? Đorđa? Pa Đorđa. Maxa? Kimija? Ko nam je četvrti? Niko Hulkenberg. Hulk. Pa može i Okon. Niko Hulkenberg 27. Da, pa ja stavljam Maxa uopšte za vozača dana. Zašto ga ne stavljaš? Čovjek je... Pa dalje ovo bilo na tom nivou, da kažemo, vozač dana. Iz perspektive, ili da stavim, pošto imam 4 mesta. Russell, Kimi, Hulk i Okon. Ili Alonso. Pa nije mi ni njegovo 7. mesto koje koliko god bilo dobro za poene. Imam 4 mesta, pa zato pitam da li Maxa ostavljam ili ne. Pa ja bih ostavio, pa neki ljudi glasi. Pa da, nego onda ne mogu da stavim i Esteban Okona. Zato ti kažem, imam 4 mesta. Russell, Max, Antonelli, pa stavi onda Russell, Kimi, Okon i Hulkenberg. A to ti kažem, da ga ubacimo. Neće se buniti navijači Maxa Verstappena. Tako je. Esteban Okon. Ajde jednom da nema ove trojice. Pa to. Da malo prošaramo tu celu priču. Dakle, Esteban Okon, stiže Esteban Okon, zatim Niko, molim? Kubica, Robert Kubica. Ovo je odličan predlog. Čekaj, ovo je odličan predlog. A znam, ali nema veze sa Formula 1. Pa nema veze sa Formula 1. Vozač vikenda. Ko je najbolji vozač vikenda? Nije loš predlog. A ovo, kolega, ovo je sada... To je gostujući zapravo predstavnik. Robert Kubica. Čekaj, pa jače od mene, pa evo, George. Ne više mu daješ ideje, molim te. Da, ne daješ ideje. Jeste ti je rođen, ali pusti si ideje. Evo, samo zato što je rođen. Dakle, George, Kimi, Robert Kubica i koga da stavim? Stavit ću Estebana Okona zato što je imao neverovatnu trku da ostane onoliko na gumama i tako dalje. Evo, započnite anketu. Nemoj da mi se bunite što nešto nisam stavio, zato što je to nemoguće. U vikenda u Kanadi, ne u Kanadi, vozač vikenda. Ko je vaš Max Motion vozač vikenda? Započni anketu. Kubica. Robert Kubica pobeđuje u celoj ovoj priči. Ali suviše simpatično da ga ne stavio u celu priču, ne zamerite, ali dobro. Ali zato Lab 76 izmišljamo pravila. Ja glasam za Kimi. Luka Zdravković je donirao 1,19 eura. Hvala. Prvi super ovog korisnika u streamu uživo. Jej. Darko Ignjetić donira 5 eura. Kaže Lando da je sačekao da Oskar pretekne Kimija. Mogao je preteći i Kimija i posle još Oskara. Imao je novije gume i jači tempo koštaju obojicu podijuma. Ima jedan problem sa time. Oskar ne bi prestigao Kimi. Da, mislim da Oskar to nije imao u sebi tokom ove trke. Ove trke ne. Nije prosto ličio na onog Oskara odlučnog, agresivnog, koga bismo inače očekivali. Prosto... Nije bila njegova trka. Da, nije njegova trka. I to nije sad kao Oskar, ne znam, loša pao u formi, ne, ovo je jedna trka i to je to. 4. mesto, za njega uopšte nije loše na kraju u konačnici, ali nisam siguran da bi pobedio Kimi. Kaže, bolje Sonija Hayesa da si stavio u anketu, Srki. Sonija Hayes. Koliko se pojavio, zaista. Ali dobro, ko znam, meni se čini zaista da u celoj priči Piastri zaista nije mogao protiv Antonellija i gubio je i nije bio ni jednog momenta, nije izvršio ozbiljniji pritisak jednom trenutku i pritom Kimi se lepo krio iza vozača spori za ceo krug, stvarno odradio super posao. Tako da nisam siguran da bi se ovo desilo. A Lando da je bio strpljiviji, pa pretekao Piastri, ljudi pokušao je, napravio vozačku grešku i to je to. Još jedna faza učenja, ne znamo da li će ovo dovesti oko toga da je bilo jedan, bilo drugi ili obojice izgube titulu, ali pišemo. Inače, Filip kaže, Russell mora da se kazni i to je to. Nije možda lepo, ali to su pravila. Ajde vidjet ćemo koliko će velika ova drama da bude, što je Red Bull Racing uložio protest. Čekamo. Svakako. Evo, nove vesti
stižu i pod znakom pitanja je pobjeda u Kanadi. Sam misli ako izdejstvuju da bude kažnjen George i Max otme još 7 poena. I to na ovakav način. A ovo eto ti drame. Podcast 536 B. Ili V. Pošto Verstappen... Kako? Biće u ponedjeljak. Ne, dovoljno je. Onda ćemo to ostaviti za onaj tamo ponedeljak. Mada, onog tamo ponedeljaka gledamo Sonija Hayesa. 23. i ovo je savršena prilika kad već ljudi traže Sonija Hayesa, mi ispunjavamo zahteve publike samo za vas. Gledajte još malo Breda Pitta i najavu za film F1. A mogli bismo promenimo trailer, šta misliš? Pitanje je da li postoji više. Ne veze, pusti taj pa idemo u akciju. Po Sonija Hayes. So you like straight talk? Straight as an arrow. No sugar. Why are you here, Sonny? When you look in the mirror, you see this rough and tumble, old school cowboy. Doesn't take orders, goes his own way, huh? A lone wolf. Well, I've news for you. Formula One is a team sport. It always was. Listen, let's get this straight. We all lose our jobs if you can't pull off a miracle. No pressure. None. The only question here is, why did Sonny Hayes come back to F1? I think it's really wonderful that Apex are giving second chances to the elderly. It's all right. You're just worried I'm quicker than you. You're making a mistake, thinking that I'm just going to be some grateful kid who'll bend the knee to an old-timer. I never should have pulled you into this. Down the inside, contact! That's the other driver. You say he was old, he not that old. That's a handsome man right there. What's he doing? Plan C, be ready. Just got hope for some lucky breaks. Hope is not a strategy. Anything else, Professor? Drive fast. Ever seen a miracle? Not yet. How do you think I'd feel if you die on the track? 3 laps. 3 laps is a lifetime. Eto, kreće film. Inače, fan premijera 23. juna. Ukoliko skenirate QR kod koji će se pokazati upravo sada, ovde negde otprilike, možete šta da kupite ukoliko još ima ulaznice za 23. juna, 20 časova, mi ćemo se družiti sa vama u IMAX-u Cineplexa. Zašto? Zato što je film sniman za IMAX, nove kamere su takođe pravljene, Apple ih je proizveo bukvalno, Lewis Hamilton kao producent, pa tu je Sonny Hayes, da ne kažem, Brad Pitt, mada jedna dama danas je rekla i Javier Bardem. I Javier Bardem, nema nikakvih problema. Ako vi kažete da moramo da ga spominjemo, spominjet ćemo ga. Ono što jeste uzbudljivo je da je to prvi tako visoke produkcije film o Formuli 1 posle dosta vremena. Ovako visoku produkciju čak nismo imali ni za duel između Nikija Laude i Jamesa Hunta, koliko god je bila visoka produkcija, ovo je ljudi na najvišem mogućem nivou i lepo je što kaže Paja, ljudi uživajte, ne očekujemo istinu, očekujemo priču zabavno i nemojte previše da gledate to kao ozbiljan dokumentarac. Tome služi čak ne ni Netflix, tome služi da odete u F1 arhivu, F1 TV Pro i uživate zapravo u onome što je istina, a imali smo zaista filmsku Kanadu i opet dešavanje u 7. kruga. Nekako znamo i ti ja sve, čekaj, sad će da se desi. Nemoguće da se nešto neće desiti i onda u momentu kada se Norris našao iza Piastri i najavio si, evo, ide ta bitka i dobili smo bitku. Pa najavljamo već 10 nedelja unazad i... Pitamo se gde, da, kada je. Desilo se. I morate priznati da mi ni epilog nije iznenadio. Pogotovo što je Lando bio taj koji juri, a nervozniji je svako od Oskara Piastrija.
I bit će toga još. Biće sigurno. Kad je ulog takav, imamo dvojicu vozača koji se bore za titulu, nikad to nisu pre radili. Sigurno sam da će biti još duelo, ali da se ne vraćamo na tu temu. Sada McLaren, govorili smo u prvoj fazi emisije. Samo konstantno. Ne verujem da će tim nešto tu da menja drakonski, makar za sada, da će biti neki timski naredbi, ali za ekipu je sigurno najbolje kada im vozači nisu blizu jedan drugog. Da, a takva je trebala bude i ova trka. Inače, kaže Boško, kaže vaša koleginica, jeste Dragana Bjelica je rekla u UNESCO podcastu da je Javier Bardem. Hvala Boško na podsjećanju. Inače, Keno kaže, nema ništa od kazne, šta se zanosite? Šta nema ništa od kazne? Od kazne, ha. Ne znamo, ljudi, mi smo rekli da nam deluje da neće biti, ali nema zanjošanja ili ne. Prosto vidjet ćemo šta će odlučiti sudije. Ništa nas ne bi iznenadilo. Pa dobro, i sad kad pričamo o tim kalkulacijama vezanim za Maxa i to, sad ima i ta najnovija da će ostati u Red Bullu, jer on ima tu izlaznu klauzulu po kojoj može da odi iz ekipe ukoliko do velike nagrade Austrije ne bude među 4 najbolja vozača. A on je tu, tako da ta klauzula ne može da bude aktivirana, ali u svakom slučaju uvek postoji onako mogućnost za neke dogovore, pregovore, ali ni to nije nemoguća misija. Dakle, svako da Max ostane i 2026 i da tu onda sačeka da vidi kako će se odvijeti stvari u drugim ekipama, pa da možda i da šansu i svom timu da možda sa Fordom stvari budu dobre. Tako da eto, i to je neka opcija. Niko ni ne zna zapravo ko će biti najspremniji za narednu godinu. Da, ali svako, mislim, tema je, priča je, zato što bližimo se kraju godine i te kalkulacije postoje. I samo jedna bitna napomena, dakle, ali ljudi, svaki ugovor može da se promeni, prekrši, može, pa otkupi. Naravno, tako pa to je sve podložno dogovoru, ali pričamo o tome da klauzula ne može se aktivirati. Zašto Mercedes ima logike da bude izabrani tim Maxa Verstappena, da dodamo na celu priču još par stvari. Da započinju saradnju sa Fordom u Red Bullu, to je velika promena, niko ne zna šta će se tu desiti, Red Bull Power Trains je taj koji igra veliku ulogu u celoj priči. 2, Aston Martin, super, dolazi Honda. Potrebno je vreme. Nije odmah profunkcionisao Red Bull Honda bolid tek tako. Nije postao dominantan. Ljudi, oni su godinama radili na tome pre nego što su došli do toga da vladaju ponovo sve. Pa da, ali i druga ekipa radila. To je tako je, ali pa jo, to govori da Aston Martin neće automatski biti spreman 26. Red Bull, male su šanse, Sauber prerasta u Audi, Cadillac je nova ekipa, Williams je s Mercedesom, McLaren je s Mercedesom, ti kada pogledaš, čekaj, Ferrari ne obećava, nažalost, ali tako je prosto, pa Mercedes ne deluje tako loše u celoj priči. Prosto samo analiziramo situaciju. No, nisu oni jedini koji voze u Formuli 1 i osjećam potrebu da pohvalim ostatak karavana. Evo i sad smo čuli Fernando Alonso na toj 7. poziciji, samo da konstatujem 5. i 6. su kroz cilj prošli Ferrarijevi vozači na kraju, posle odustajanja Landa Norrisa. Pa nisu mogli ispod 5. i 6. mesta. Bukvalno nisu mogli. To je bili bi 6. i 7. da Lando Norris nije uradio to što uradio. Ovako su 5. i 6. nisu pomogli sebi i nisu pomogli, tim im nije pomogao da stvari budu drugačije, očajna strategija, loši kvalifikacije, oba vozača su bili loši u kvalifikacijama i to je to, prosto Ferrari to je neki njihov realan neki trenutak, nakon 2 podijuma Charlesa Leclerca ponovo jedan korak nazad i to je to. I ima tu još jedna stvar da sada u celoj priči, a to je, ne pričam ni o Ferrariju čak, potpuno, oni su samo uvod zapravo ka 7. pozicije, to je po novi pojeni za Fernanda Alonso. Alonso, neka uteha, ne znam da li ili nije, ali ako ništa drugo, pa makar počinju da se dešava nešto pozitivno sa te strane garaže u Aston Martinu. Pa dobro, lepa trka, pritom, znaš, on je jedan od trojice aktivnih vozača koji su pobeđivali tamo. Ima i do toga, neki ambijent, neka Max, staza koje njemu pada, koje njemu odgovara i sigurno da je neki zamajac uhvatio u Barceloni sa tim poenima, tako da Alonso, ako niš drugo očekujemo ga u tim nekim duelima i osvajanju. Bilo je dosta i pehova s početka godine, realno, ali je za očekivati je bilo da u jednom momentu stvari kliknu koliko toliko, tako da donosi poene Aston Martinu.
A nevjerovatno, pobedio pre 19 godina, 2000. Pa znaš šta, on bi mogao popravi krvnu sliku Aston Martina u smislu da ih dovede možda do toj 6. pozicije naš konkurenciji konstruktora. Mislim, to pa sad, možda bude i realno dostignuće do kraja. Na 6 poena su od Racing Bullsa i Haas. Pa dobro, kažem ti, realno je, mislim, to je takva ekipa, takvi toliko ljudi koji su doveli, imaju Njuija, mislim, ako ne mogu budu 6. onda stvarno... stvarno, čemu sve? Pa čak i s jednim vozačem. Ali mada i ovaj drugi dao neki poen do sada. Da, 14 poena za Lance Strolla. Spominješ inače tu 6. poziciju, iako nisu osvojili poene, s obzirom na činjenicu su bili u dobroj formi. Racing Bulls je baš neprijatno iznenađenje. Pa mislim da je sve pošlo od te kazne za Isaka Hadjara. On je u kvalifikacijama bio dobro, ponovno bio među 10 najboljih, ali to ometanje u kvalifikacijama, pomeranje 3 poziciju nazad, mislim da ih je to onako, pritom možda je već, ne znam kakav je kvar u pitanju, zbog čega se Liam Lawson povukao iz trke, oni su ga, tražili su mu da se povuče iz trke jednom momentu, nekih 15-20 kruga do kraja, ali nije bio upečativ Isak Hadjar, ali imam razumevanje za njega jer, kažem ti, ovo je novi ambijent, novo okruženje za svoje mlade momke. Zašto je veličina ovog uspeha Kimi Antonelli? To sam zaboravio. Prvi put vozi u Montrealu. Kao i ostalo. Nije imao nikada priliku da vozi čovjek u Montrealu, odvezao je fenomenalnu trku. Novo okruženje, novi teren za njega i on jeste vozač dana. Apsolutno jeste vozač dana zbog svega što je pokazao i zbog toga što je došao u Montreal prvi put i odradio perfektan posao. A opet s druge strane za Hadjara imamo mi ovde opravdanje svakako i svi koji gledamo, verujem, svi koji gledate, zato što je iza njega to bio nepoznat teren i okolnosti malo drugačije. Pričam o mladom vozaču, imao je 3 vezane rezultata među 10 najboljih. Evo sada se to nije dogodilo, bože moj. Ali dobro, Racing Bulls i prvi put da nekako posle 3 trke baš dobre malo popuštaju i to koristi Aston Martin, koristi do nekli i Haas. Čestitke Haasu pre svega što 200. trku ekipa završila među osvajačima poena. Bravo, da, bravo za Lauru Miller, bravo za Esteban Okona, bravo za Komatsu, za celu ekipu. Muče se sa kvalifikacijama, ali baš nestvarno, ne znam koliko, 50 i kusur krugova je vozio Esteban na tvrdim gumama, svaka čast. Gotovo do kraja trke. Gotovo do kraja, 70 krugova trajala. Ozbiljan trkač i ono što za sada ne dobijamo tu neku zlu krv, ne postoji na relaciji Okon i Berman. Malo smo se brinuli za Bermana, kako će te utici Okona da izgleda. Mislim, i Oli je završio 11. Ni za njega nije bila loša trka, malo je falo da bude on u poenima, ali eto, drugi put. Pa dobro, malo je pomogao i to odustajanje Norica. Pomoglo i Carlosu Sainzu. Pa dobro, uvek pomogneš, ti malim ekipom uvek mora nešto malo da pomogne, mislim, to je, ali opet bi Okon bio u poenima i da nije bilo. Ali Sainz se samo da napomenemo, Hadjarova kazna je prouzrokovana time što je blokirao Sainza i baš ga izblokirao, nije bi dobio upozorenje na vreme i u ulasku krivine 6 i 7 stajao je na idealnoj putanji. Sainz je bio šokiran zapravo koliko ga je usporio, ali ga je izbacio u jedan delo kvalifikacije i ovo je veliki uspeh za Sainza na kraju, da ti tako loš budeš u kvalifikaciji, loše plasiran, tuđom greškom. Da, ekipa to pogrešila. Ali dobro, na kraju je izvukao taj jedan poen, malo, spasio čast Williamsa, Albon je trebao da ima mnogo bolju trku, on je početak, onaj duel sa Colapintom je uticao na Alexa Albona, tu izgubio pozicije, pitanje u kojem je stanju i bolid bio, on je bio dugo na tim gumama, a imao je onakav incident, tako da je izgubio tu, vjerojatno nije imao ni dovoljno brzine i šteta za Alex Albona, ovo je morala bude bolja trka za njega. Ali pazi, drugo odustajanje za redom, usled od kvarova. Mi kad pogledamo, Albon je imao problemi i sa pogonskom jedinicom i Barceloni, sad ponovo problemi, vraćamo se opet toj priči o Mercedesu, da li će uticati i na McLarene, da li će uticati na ostale. Znaš šta me zanima sutra da vidimo koliko je imao uticaja taj incident koji se dogodio. Prelazak preko trave i vidio si kako u jednom momentu je poskočio bolid. Znaš, pitanje je da li je to imalo uticaja na sve što se dešavalo kasnije pa je na to odustajanje. Ali dobro, mislim, svakako jedan skroman vikend za Williams i Sainz je izvukao taj poen. Za sada ne deluje da će im to previše značiti taj jedan poen. Ja i dalje ne odustajem od te ideje da oni mogu da ove godine dođu do nekog
baš onako top rezultati, iako su ta 3-5 mesta za Alex Albona već sam po sebi onako učinak vredan pažnje, ali ok, idemo dalje. Možda jedan period sezone u kojoj malo više osciliraju. Albon koji nije baš bio srećan što ga ekipa ne sluša, pa i on odbio poslušnost, pa otišao na zamenu kasnije. Dobro, nije to loše ni za Williams da se malo razmrdao i da se... Mislim da će Vauls, za razliku od Ferrarija, koji... Mislim da si ti super opisao situaciju. Ferrari je nekako zaglavljen u nekim vremenima koje ne funkcionišu i ne želi da se menja, želi da se okolnosti promene, a ne oni. A s druge strane, Vauls mi deluje kao čovjek koji je svestan konstantnih potrebama za unapređenjem i da će reći, ok, gde smo ovde pogrešili, ajde iskoristimo jedni drugi na najbolji mogući način. Da. Ne, on mi daje veru u Williams. I tu ima malo spekulacije. Mi govorimo o spekulacijama oko vozačkih postava za narednu godinu. Govori se da bi i Vaus na nekoj listi želja Ferrarija, da on postane šef ekipe. Čak se priča o Peteru Boningtonu da bi i njega možda volili da vide kao šefa ekipe, tako da vidjet ćemo. Vaus radi sjajan posao i dešavaju se ovakvi vikendi, prosto splet nekih loših okolnosti generalno i nije bilo ostvarenja na koje nas je prosto Williams navikao, ali ok, idemo dalje. Ali gledamo napredak, jer mislim da će Williams ovo opet pretvoriti u neki bolid. Sigurno. Prosto tako mi izgleda Vauls u celoj priči i prosto da ne zaboravimo, ajde, mi ostatak karavana. Franco Colapinto nekako čudno na kraju se sve završilo, nije imao loš vikend uopšte. Nije. Impresivniji svako od Pierre Gasly. Gasly tokom celog vikenda izgubljen, Colapinto prošao u Q2 deo kvalifikacije, rekao je da ima šansu čak i do Q3. Da, pozitivan dan generalno. Lepo trkanje. Završena trka, lepo se trkao, znaš, nije bilo ničeg spornog, ako imamo razumevanje za sve i za Franka je ovo isto prvi susret sa Montrealom, tako da kompletan vikend je bio dobar. Nema poena, ali jednostavno Alpina je i najslabija ekipa trenutno kada gledamo broj poena. Traže postave, bio je tu Duan, Pierre Gasly da apsolutno zakazao ovog vikenda i za Franka jedan onako plusić, da kažem, za ono što je pružio najbolje njegova trka, najbolji vikend od kada je dobio priliku Formulu 1 i baš se neko poklapa sa tom nekom, ajde kažemo, i Briatorevom nekom reakcijom da nije baš zadovoljan, ali možda ćemo ovo produžiti život u Formuli 1, makar u Alpini. Franco Colapinto mislim da je dobro što je imao jedno ovakvo izdanje. Kada spomenjemo i ostale vozače, Lance Stroll je na kraju de facto poslednji bio, da, klasifikovanje kao 18. Lando Norris, ali 17. kroz cilj prošao Lance Norris. Lance Stroll, ali Stroll koji... Ima je onu kaznu 10 sekundi. Pa da, dobio i kaznu i sve zajedno ništa to nije bilo dobro. Napravio i greške, ali se pojavio na stazi, očekivano. Pa da, pred domaćim publikom i znali smo da će to se dogodi, sad opet ajde nekako Lance Stroll možda je i neko najviše kritikovan, ali zbog sve te kombinacije onoga što se dešava već godinama unazad. Od momenta kada je došao Drugović, ne zato što sada neko protežira Filipa Drugovića, kogod da je tamo rezervni vozač, pričali bi isto, ali očigledno nije interes da neka šira javno sagleda koliko je brz rezervni vozač u Aston Martinu, već po svaku cenu raditi sve da baš Lance Stroll bude taj koji je tu. Videli smo da mu bilo narodne porodice, bilo mu i sestra tu i jedno onako izdanje, rekao bih sada je već u stilu Lance Strolla. Ima tu raznih priča, znači mnogi pišu da on navodno da nije previše ni zainteresovan, da je to više neka želja roditelja. Ja se izvinjam, ali mislim da opet da to nije neko opravdanje. Ako nisi zainteresovan, pa ajde možeš da kažeš da nisi zainteresovan, da ne mučiš ni sebe ni drugi. Lance Stroll pojavio se, Filipe Drugović nije. Filipe Drugović otišao u Cadillac u 24 časa Le Mana. Njegova posada, nažalost, morala je da odustane. Kvar na motoru. 2 Cadillaca su odustala od kvara motora. 2 Cadillaca su i nisu tako loše prošla, nisu se borili na kraju za pobedu, ali opet vrlo respektabilni rezultati. Drugović, s druge strane, možda je ovim sebi otvorio i vrata Cadillaca za narednu godinu u Formuli 1. Inače, toliko je neizvestan Le Mans i ove godine bio, vi kada pogledate prva 4 hiperautomobila, te posade su završili u 30 sekundi.
Ljudi, posle 24 časa trkanja u 30 sekundi imate 4 posede, pri čemu u vodećem krugu je bila 5. poseda, to je bio Cadillac, jedan od Cadillaka i drugi Cadillac je samo krug iza završio. Ali poentu u toj dinamici, trka koja je bila toliko dinamična, a u uslovima koji su bili optimalni praktično, bez kiše, bez padavina, da nije bilo prekida, dakle, takav je fokus bio da ti nisi imao neki naš incident koji je prekidao. Bilo je tu. A prošle godine 4 sata iza žutih zastava bilo tokom noći. Tako je. Haos bio. Jeste. Ove godine drugačije i kažem, prosto jedan impresivan Le Mans. Ne vraćam se na Le Mans, samo da te konstatujemo Drugovića. I Batona smo spominjali, da spomenemo da je vozio Baton u hiperautomobilima, nije nastupao u NASCAR automobilu kao pre par godina. I da pozdravimo našeg drugara, znaš da je bio? Dule je bio, a? Tako je. Znaš već na koga mislim. Pa šalje mi iza žice fotografiju, da sviće on iza žice fotografiše automobil. Naš drugar Dule Jaković koji konstantno je na 24 časova. Zavisnik od automobila. Bukvalno. Zavisnik i onda kad ti pošalje fotku, samo ga pitaš tamo si, on ti ne odgovori, samo ti pošalje još 5 fotki. I to je to. Tako da uvek ima zaluđenika i mnogo ljudi nam se javilo tokom ove godine reklo da je gledalo 24 časa Le Mana pored TV ekrana. Doželje je biti tamo, sigurno. Treba otići. Doželje je svako. Ako ste u mogućnosti, njemu je ovo drugi put, bio je čini mi si pre 2 godine. Jeste. Pre 2 godine. Bio je za 100 godina. Ovo je 102 godine od kada je organizovana prva trka 24 časa Le Mana, 93. izdanje, ali je 102 godine od kada je prvi put održana trka. I za 100 je išao, tako da. Inače, Kosi, 95, naš član, već 2 meseca, kaže, ćao svima, koje je vaše iskreno mišljenje? Ćao. Hipotetički da svi voze apsolutno iste bolide, kakav bi poredak top 5 bio u šampionatu? Sada, u ovom trenutku, u ovoj formi. Pa ne znam šta je reper. Mislim, bar teško da govoriti ljudi na to pitanje. To je... Ne znam. Da vozi iste automobile. Pa ne znam, vjerojatno bi Max bio najbolji. Max, Charles. Bravo, ja bih tako rekao. I možda sad u ovoj formi, možda bih Georgia čak stavio na 3. mesto. Zašto nema Luisa samo zato što je ova godina? Pre 3 godine bih stavio Luisa, ili 5 u sam vrh. Isto, slažem se. Možda čak i na prvu poziciju. Kažem, ne čak kao da pocenjujem Luisa, naprotiv, u toj formi, verovatno Luis, Max, Charles. Da. Pa onda Oscar, Lando i tako dalje, i tako dalje. A to je ono što mi stalno... To je samo razmišljanje. Stalno očekujemo negde i mislim, očekujemo. Negde Luisa uvek stavljamo u taj kontekst pravom, ali prosto ljudi nije to ta forma realno. I nije sve samo do Ferrarija. Da sad bude samo je Ferrari. Nije samo Ferrari. Realno nije ta forma. Nije forma, svakako malo i sreće nema u ovom trenutku. Ferrari je svakako katastrofa. Ljudi, ovo što su priredili svojim vozačima, neko je spomenuo drugi su u šampionatu konstruktora. Sad više nisu, sad je Mercedes. Ali ljudi, mislim... Ali to nije bitno. Bitno je da osvojite titulu šampiona sveta ili u konkurenciji konstruktora, a tu su 374 poena ima McLaren, 199 Mercedes. Poente, ljudi, pričali smo tokom emisije, pogledajte formu Mercedesa, neću kažem Red Bulla, već Maxa Verstappena i McLarena. To je ono što smo gledali većim delom prošle godine. U tim pričama samo nema Ferrari. I to je to. Ja te pitam nešto sada, neko mi je postavio pitanje, da li mislimo sad, iz ove perspektive, kako bi Hamilton izgledao u ovom Mercedesu? Pa isto. Isto, u senci neko i Georgea Russella. Isto. Suštinski, to smo već videli prošle godine. Gubio je u kvalifikacijama, nije to bilo to. Mercedes je dobio njegovim odlaskom. Dobio je i Ferrari, da se razumemo. Dobio i Ferrari. Ali dobio i Mercedes. Mercedes dobio Kimi Antonellija. Brže nego što se možda očekivalo. Dobili su momka na koga možda mogu da se oslane u godinama koje predstoje, kažem, zavisi od toga kako percipiraju Maxa i šta će tu da se dešava sve u nekoj budućnosti. Pa i kako će se sam razvijeti. A Ferrari je dobio. Ferrari je svako dobio marketinški. Ferrari je dobio, imaš u svojim redovima takvog šampiona. Mislim, naravno si dobio.
Sad, znaš, ne možemo ni da pričamo o Luisu, jer Luis u najboljoj formi, Luis od pre 10 godina s ovim Ferrari ne mogu da uradi ništa. To je to. Tako da nije Luis kriv što Ferrari nije u pozicijama da se bori za titulu. Ne, tim je kriv. Luis jedino nije u formi da može da se i sa Charlesom Leclercom ravnopravno bori. Nije prosto u toj formi. Ali Ferrari realno je promašio temu za ovu godinu i nije Luis zbog toga kriv. Ili možda je kriv, jer su neki hteli da se negde dodvore, da naprave nešto što kao, znaš, ali nešto novo. Kriv, već možda uzročni. Ne direktno kriv po znacima navoda, naravno. Tako da, Luis i rekli smo, Luis se ponaša, radi sve da taj Ferrari izgleda dobro. Radi sve. Sad si mi ponavljamo, znači prepušta i pozicije, ne buni se, radi sve da ta ekipa dođe do nekog optimalnog nivoa, ali prosto to je za sada nemoguće. Daleko su, pogotovo kada slušaš ovakve izjave po 1000. put, kada mi možemo da pogodimo već da će napraviti haos. Znaš šta je apsurd u celoj priči? Lewis Hamilton se ponaša bolje nego Carlos Sainz u Ferrari. Za potrebe tima. On je spreman da sarađuje za tim, da radi za tim. Carlos Sainz nije bio spreman da radi za tim. Carlos Sainz je hteo da radi za sebe. A Lewis Hamilton, sedmostruki šampion, je spreman da čini i ustupke, po znacima navoda, da bude tu, da uradi ono što ekipa traži od njega. I on to radi bez pogovora. Sedmostruki šampion. Da, ali možda je Ferrariju zapravo potrebno da ih ne slušaju, što neko reče. To je sad već druga strana medalje. Ja ti pričamo o tome kako se ponaša Lewis Hamilton. Znaš, ali možda je potrebno da neko zaista kao Carlos, možda je Carlos najbolje pročitao Ferrari. Možda oni prosto ljudi su takvi da im je neophodno da neko kaže daj, manite se čorava posla, sad ćemo da radimo ovako ili ćemo da radimo. Znaš, to je meni fascinantno da ti u takvoj ekipi koja treba bude najozbiljnija, zapravo si u poziciji da tretiraš tim kao da su zaista klubsko takmičenje i kažeš nema tebi pojma, sad ću to da vam sredim. A ti si u sred vožnji u tom trenutku. Pa krenulo od Sebastijana Vetela. Sjetite se Vettelove agonije. Koliko puta je Vettel rekao ljudi šta radimo? Bukvalno je pitao šta radimo tačno u celoj ovoj priči. Kao da niko ne zna šta rade i što ti kažeš ovo dodvoravanje, zvuči da radimo nešto dobro, pa nije bitno da li zvuči, da li zaista radite dobro, tako da moguće da je prosto njima potreba neko drugačije malo. Biće mnogo posla za Johna Elkana, mnogo posla ukoliko želi da stvari budu bolje. Da, inače moram ti spomenem ovo mi je fenomenalno, Muhamed Hajdari, slušao, naravno Mick Schumacher, pobednik. A ne, mislim. Kaže, mislim da je Drugović izgubio mesto u Cadillacu, jer je Mick Schumacher bio brži u sporijoj Alpini i samim tim nema šta Drugović da traži u Cadillacu ako ga je Mick Schumacher. Muhamede, dobro da niste navijačo uopšte. David Kecman kaže, sad sam stigao kući i palio trku, da li da gledam trku ili slušam vas? Davide, gledajte trku prvo. Prvo pogledajte trku. Slušaj nas sutra onda. Tako je. To je danas, pošto već smo u sutra. Pošto smo već u sutra. Tako je. Evo, završilo se, inače, saslušanje se završilo kada je reč o protestu koji je uložio Red Bull Racing. Navodno je George samo slegnuo ramenima kada su izašli, dosta dugo je trajalo. Protest je uložen na osnovu na ono što smo i mislili, a to je kočenje namerno tokom vozila bezbednosti. I još jedna stvar, a to je da li mu je vozilo bezbednosti u jednom momentu otišlo na preko 10 dužina. Po pravilniku, kada ste iza vozila bezbednosti kao vodeći bolid automobil šta god, dok su upaljena rotaciona svetla, vi morate da održavate 10 dužina bolida u odnosu na vozilo bezbednosti. Poslednji put kada smo imali prekršaj tog tipa bilo je u Formuli 2, u Mađarskoj sigurno, ne znam da li je Formula 2 ili Formula 3, i dobijena je kazna koja je koštala, čini mi se, Paula Arona pobede, jer je Paul Aron pao na više od 10 pozicija za ostatka i vidjet ćemo da li se to desilo Russellu i da li je to dovoljno da ga kazne. S druge strane, vidjet ćemo i da li je to naglo usporavanje nešto što bi moglo takođe da ga košta. Činjenica po pravilniku, ne smete takve stvari da radite, pa ćemo da vidimo. I setimo se još jednog momenta, pričali smo o tome, Sebastian Vettel u Baku, kada je pustio gas Lewis Hamilton, prošao je levo, udario Hamiltona, Hamilton nije bio kažnjen ni za šta,
ali je Vettel dobio kaznu za taj namjerni kontakt, tako da znate. Evo kaže Branislav Vane Mirković, bilo je 11 dužina. Zamisli ako izgubiš zbog toga pobedu, ajde da sačekamo, vidjet ćemo. Inače, Ile Momirovski kaže, a šta ako imamo Mika i Drugovića u Cadillacu Muhamede? Ne, sve se svodi na Mika, ljudi, to je poenta cele priče. Tako je. Filip Kramarsić, Art, kaže, pitanje, šta mislite o situaciji sa plavim zastavama i vozačima zaostalim za ceo krug u Španiji i Kanadi? Piastri mnogo vremena izgubio dok je Norris jurio, pozdrav iz Norića, VB, pozdrav. Pa šta mislimo? Pa i ono što smo rekli, ne volimo kada se vozači koji zaostaju za ceo krug nekako pojave u toj celoj priči. Gde leži problem? Kanada je staza koja se brzo prolazi. Minuti 10 sekundi, minuti 15-16 u samoj trci. Neminovno je da će ti nalaziti njih. Nisu do sada našli neko adekvatno rešenje za vozače koji zaostaju za ceo krug. Meni zaista to ne prija, ali ne znam šta bih vam rekao. Dok ne počnu da treniraju strogoću, niko se tu neće previše obazirati, nego će gledati kako da iskombinuju sve. I ima još jedan veliki problem, a to je ne znamo kako timovi komuniciraju sa vozačima. Retrovizori njima ne služe ni za šta osim za direktan duel u tom datom trenutku. Brzine kojima se oni kreću ne dozvoljavaju im da on, pogotovo u Kanadi sa zidovima i brzim krivinama, da uopšte vidi ko je, to što mi na kameri vidimo, da je neko od dve krivine iza dolazi. Ako mu spoter, da ne kažem inženjer, ne poruči brz krug, 3 sekunde iza tebe neko, ti ne možeš to da znaš. I tu je sad malo teže zapravo raščivijeti ko je da li i koliko pogrešio. Ali činjenica je da su uticali. Pa uticali su na Piastri u poteri za Antonelli. Antonelli je uspeo da se odvoji iz DRS zone, da pobegne bukvalno u momentu kada je Piastri bio nadomak. Da, inače Stevie G kaže novčano kako god ok, ali pobedu to je apsurd. Ljudi izašli na podijum, poroslavili, otpevali himne i sad kao par sati posle nema ništa od toga, stvarno cirkus bi bio po meni. Možda, ali ne bi bilo prvi put da se to događa i činjenica je da postoji pravilo koje ako je prekršeno, baš me zanima šta će se tu dešavati. I što neko kaže, taman sam planirao da idem na spavanje, sad moram da čekam ishod sa slušanja. Ne znam kada će doneti odluku, tako da nisam siguran da li mi možemo baš da čekamo da Georgeu Russellu bude priznata ili oduzeta pobjeda. Za sada mi ga tretiramo kao pobednika. Da. George, četvrta u karijeri. I to polako se nižu. Brazil, šta je, pa dobro, Austrija, Las Vegas i sada to su Kanada. Srđene one priče vezano za svaka nova pobeda te negde jača i da je i veće samopoznanje. To je taj jaz koji se smanjuje između Maxa i ove njegove generacije praktično. I to je mnogo bitno za sport. Pa videli generalno, smo. To je važno. Onda imaš tu i Oskara Piastri koji je pripadnik i mlađe generacije, pa se na taj način trka i sa Norrisom i sa ekipom. To je sve dobro za sport. Pa ti se pojavi Kim, jedan tinejdžer koji kaže Piastriju, čekaj, mogu ja s tobom da se trkam lagano, nemoj da brineš. Znaš, to je sve dobro za šampionat i samim tim i dovodi i šefove timova do pozicije da razmišljaju o tome, čekaj, ovde je sad konkurencija jako dobra. Imamo mogućnost izbora. I polako apsolutno bledi ta neka senka, znaš, i Fernanda Alonso i Luisa Hamiltona. To je ljudi proces, to su normalne stvari. Neće oni da voze zaovek ovde i da budu zaovek brzi i da osvajaju titule, prosto priroda se obnavlja. Iako je Luis, ono što lepo čitamo izjave Luisa Hamiltona i dalje ne odustaje. Ne, pa on je trku rekao, borim se za pobjedničko postolje. Pa ne, on je rekao i sad i posle trke rekao, ljudi, postoje stvari koje nisu dobre, definitivno, neke stvari ostaju naravno za nas unutar ekipe, ali trebaju nam ažuriranje, trebaju nam noviteti. Malo se kosi sa onim što priča Frederik Vasseur, ali Luis, ono što je misija njegova i ono na čemu on insistira, rekao je da naredna godina 2026. ne smemo dozvolimo da budemo ovakvi. Treba da radimo na tome, jer on je jasno poručuje i sam da ovo nije
šampionski bolid i da je to to. Znaš, 10 trka, gađa u glavu, govori ono što jeste. Sad je samo pitanje kako će ekipa da reaguje i da li oni imaju resursa, znanja, mogućnosti da naprave dobar bolid za narednu godinu. I nije ni slučajno što on insistira na tome, zato što zna da mu vreme curi. Neće biti još mnogo prilika za neke vrhunske rezultate. 2026, ako bude loša za Ferrari, ja se bojim da bi to mogla bude i završna njegova godina. Slušaj, evo, moram da pozdravim Kiku Miljujčić. Kaže, danas je ipak lep dan, upoznao sam Srđana, ako mi je to lepo, hvala. Meni bi zadovoljstvo i čast da sam vas upoznao. Bili su zajedno na Svemirskom ranču i osvojile majicu na Svemirskom ranču, pozdrav iz Kragujevca. Da, to je nešto što smo uveli tokom trka Formula 1, pošto je počela da radi izvanično i prodavnica. Možete da kupite autentičnu robu Formula 1, postavili smo saradnju sa The Spot ili ti sa Jack Sportom. The Spot je njihova prodavnica i Castorov ceo F1 program imate mogućnost da kupite. Dakle, Red Bull Racing, McLaren, s druge strane Alpinin takođe i bit će i Adidasov program za Mercedesove obožavaoce, a radimo i na tome da stigne Puma, ako navija za Ferrari zna o čemu pričamo, tako da ljudi imate na ranču već dosta toga što se novog dešava, pa eto, nadam se da će vam biti zabavno i nadam se da vam je bilo lepo, da, poklanjali smo, to sponzori su poklanjali majice, pa eto, ljudi, svratite na Svemirski ranč i da pozdravim ekipu iz Knedlija, imali smo i specijalne knedle za Kanadu, Javorov sirup i mascarpone sir, tako da... Ne, probao smo te knedle, ali... Pa, sve se rasprodalo. Što je, eto, pozitivno, drago nam je zbog Knedlija, nekako vi ste kada ste počeli dolaziti na Svemirski ranč, rekli pa nema hrane, nismo napravili kuhinju, nam je palo na pamet da je bolje da pravimo kolaboraciju sa našim prijateljima, poznanicima, sa dragim ljudima, malo pizza ponekad, malo ponekad knedle, malo je bilo, ko je još dolazio? Da, paelja je bila za veliku nagradu Španije. Znam koga će pozovem za sledeći put. To ti kažem i mislim da će kobasice biti za veliku nagradu Austrije. Pa, kobasice sam i teo ti kažem. Eto, to ti je, to tako da to do, a za šta ćemo za Italiju? Za kobasice, pa neka pizza. Za MotoGP, pa ponovo pizza. Pa Italija. Pa dobro, pasta. Pozovemo Barilju, ako neko zna ko prodaje Barilju u našem regionu, da napravimo ko bolje skuva pastu. Paja nije oduševljen mojim idejama, ali pozdrav za sve koji su bili na Svemirskom ranču. Ali da, inače, neko je podsjetio, kako? Sirevi vino za muđela. Okej. Inače, Marko Kurjački podsjeća, to bi bila druga oduzeta pobjeda Russella nakon Belgije prošle godine. Pa da. Da, to bi baš bio udarac za George. George treba već da ima 5 pobjeda. Ne znam, evo gledam, ljudi provjeram, ali za sada... Za sada nema promjena. Za sada nema nikakvih informacije, čak se nešto i ne potencira previše na tome, ali ajde, vidjet ćemo. Čekamo. Nikad ne znaš, da, ostaje nam da sačekamo pa da vidimo. Dok čekamo ili dok, ajde, da sad ne znamo da li ćemo dočekati, samo da spomenu, znaš ko je pobedio u Meksiku, u NASCAR-u? Pa, Dani, nije. Nije. Pobedio, nešto ti juče pobedio. Slušaj, evo, Shane Van Gisbergen. Ponovo pobjede na stazi klasičnoj, čovek koji u Čikagu pre 2 godine u prvom nastupu u NASCAR-u zabeležio pobjedu, evo pobeđuje ponovo. I to je, mislim, da mu je druga pobjeda u karijeri u NASCAR-u, pa eto, čisto da znate. Pozdrav za našeg kolegu Uroša, koji je radio večeras NASCAR. A ko je bio drugi? Ne znam, samo znam, sad ću ti reći, čekaj da vidim. Rezultati. Shane pobedio, Ryan Preece je bio na poziciji 2 i Ross Chastain je bio 3. Okay. Ne, to su kvalifikacije, oprosti, moja greška. Da u trci, stage 2, final, Shane Van Gisbergen, Christopher Bell i Chase Elliott. Da, očekivano Chase voli da vozi na tim klasičnim stazama. Da, ali eto, Shane Van Gisbergen, ovo mu je debitanska sezona, ovo mu je prva puna godina u NASCAR Cup seriji. Tako da, očigledno znamo gde treba da ga očekujemo u bitkama, konstantno. Da vidimo, dobijam poruke sa svih strana, dakle, ovo je fenomenalno, dakle, Dibo mi šalje poruku, F1 okačio post, pogled na safety car iz oba ugla vozača. I šta kaže Dibo? Samo to stoji.
Ok, dakle, čekamo da vidimo konačnu odluku u nekom trenutku. Ljudi, ali nisam siguran da možemo baš da čekamo. Pa evo, ko zna koliko bi to tek trajalo, ali dobro. Pa dok ti ne poleti avion. Dok ne I smo obradili sve vezano za trku. Pa nisam siguran, evo, bilo je svega, malo smo pokrili gume, kvalifikacije, Andreju, Luisa, Šarla, Đorđa, Maksa, Landa, Oskara, Albona, Okona, Hadžara, Hulka, možemo da pohvalimo Hulk, fenomenalan. Pa ne, Hulka, to smo rekli da Hulk je bio, Hulk je fenomenalan bio, mislim, Hulk si 5. mesto pre 2 nedelje, sada 8. 3. put u poenima ove sezone. Neverovatne stvari radi Hulk još od Hasa. Eto ti još jedna priča odeš u penziju i ne razmišljaš praktično više o tome da ćeš dobiti šansu i onda se ona ukaže i onda počinješ da isporučuješ neke neverovatne rezultate. Njemu je najbolji plasman mu je 4. mesto ikada u Formuli 1, on je sad bio 5. pre 2 nedelje. Sa Zauberom, da. Ovim Zauberom. Zauber koji prošle godine nije mogao da opepeli. Zauber koji osvojio prve poene sa Guanyu Zhouom u posljednjoj trci. Jeste. Kapa dole, stvarno, svaka čast. Ja stalno govorim kako očekujem da Bortoleto bude bliži, da možda u jednom momentu, ali znaš, da možda i nadmaši Hulka, ali niko to se desi. Hulk je i dalje stabilan. Hulk je 11. u šampionatu. Ma, Hulk je čudo. Ljudi, 11. u šampionatu u Zauberu Niko Hulkenberg. Fenomenalno. Čudo. I kada pogledaš šampionat konstruktora, svi poeni su njegovi. Oni su trenutno samo 2 poena iza Aston Martina. 8 poena su iza Racing Bullsa i Haasa. Šteta što nikad nije dobio priliku da bude deo nekog velikog projekta. I on je spomenjen u kontekstu Red Bulla u jednom trenutku. Da su čak i razmišljali o tome da ga dovedu da bude uz Maxa Verstappena. Znači Max i Hulk. Da. To bih volio da vidim. Pa znaš da on svoje vremeno bio pred Ferrari, maltene da su mu poslali ugovor, ali onda su predeli za Kimi Räikkönen. To je vratili su Kimi, da. Da, maltene je bilo dogovoreno već. Ne znam, ali Hulk zaslužuje sve pohvale. Hulk je 20 poena, to deluje nestvarno. I znaš, na koga si mi satirao? S jedne strane, Zhou Guanyu je sada Ferrari rezervni vozač, a Valtteri Bottas koji je prošle godine vozio za Zauber je postao 3. vozač Mercedesa, ali više postao ikona društvenih mreža. Ne znam da li si vidio najnoviji post, gde kaže, vi mislite da ja ništa ne radim tokom vikenda, ali ja zapravo naporno radim i manje više ništa ne radi, sedi, pije kafu, fotografiše se s redarima i to je to, i to je zvanični post Mercedes. Da, dobro, da. Nisam siguran da će ga baš Cadillac povući, pa ne deluje, ima svoju ulogu. Ne deluje da bi mogao da produži karijeru, ali nikad se ne zna, ko zna. Možda ga nešto motiviše, možda mu da neki elan. Mislili smo i za Hulka da neće se vratiti, pa se vratio. Pa i za Pereza smo mislili da je gotova karijera. Jer smo se opraštali od Meksikanca, pobjeda u Bahreinu, ona čuvena kada je bio na poslednjoj poziciji u prvom krugu, incident sa ko je imao incident? Šta da je mozak? Roman Grosjean kada je bila ona eksplozija u Haas i pao na poslednju poziciju za Racing Point, čekao na zadnje mesto i onda pobedio i prva pobjeda Meksikanci, imali smo meksičku zastavu otpravnih poslova, meksičke ambasade ne dao deki, ludilo, haos bio. Imali smo čak i meksičke gledalce. Znaš da je Stevan počeo da koristi prevode za nas na sve jezike? Artificial intelligence, tako da pa sad parlaš na svim jezicima. Parlale. Pa da. Dobro je Stevan, dobro. Dobro, nije loš dečko. Dobro, Pajče, čekaj, da li smo prošli, to smo pokrili, Franka Colapinto, Jack Doohan ne vozi. Pa rekli smo i za Bortoleta da je onako skromna trka. Berman, Tsunoda. Berman, solidno, 11. Tsunoda s tom kaznom nije ni mogao bolje. I on se dugo držao, i on je vozio dugo na tvrdim gumama s početka trke, tako da je ostao 50 krugova i on. Ali realno ništa tu nije mogao da napravi Tsunoda. Kaže Bane, spavi se, ajde gasite. Bane, upravo si. Da, moram ti kažem da se gasimo polako, stvarno, možda se to i čuje, ali
To je Bahrein, Wilmore, ovo je Sahir. Pa da, Sahir, ali to je Bahrein staza, samo se zvao Sahir Grand Prix, jer je bio onaj krug. Da. Tu je George Russell mogao do pobede možda kad je menjao Luisa Hamiltona. Jeste, prva njegova trka, da. Pa je bilo, jeste, probušena guma i tako dalje i tako dalje. Kaže, Nandova izjava, momci, to ni ne spomenuti uopšte, ne testiramo, već se trkamo. Fernando u svom maniru. Ali dobre su mu. Kaže, vodi računa na ulazcima u krivine 3 i 8. To je za testiranje. Mi se trkamo. Fernando je haos. Kaže još jedno pitanje, Pavle, u kom ćete bioskopu biti na premijeri? Ljudi, samo jedan IMAX postoji u Srbiji. Cineplex, IMAX, to je galerija, dakle, to je fan premijera 23. To je pred premijera. Samo za najveće obožavaoce, zato skenirajte QR kod ili kliknite na link. Mislim da ima još par mesta tamo sa strane ulaznica i bit ćemo tu 20 časova 23. juna. Zvanična premijera je 26. Svetska inače 27. ali vi ćete moći i ranije. 24. će biti u bioskopima većinom. Mislim da 25. Ne dolazi Brad Pitt, samo da znate. Neće biti to. Dolazi bolji frajeri. To će Deki. Mnogo bolji, tako je. Ali, da, eto, tako da znate, tu ćemo biti i to je to. Dobro večer, imam pitanje, da li planiraju da ubace HRC Castora odeću u The Spot Shop? Radimo na tome da dobijemo i program Moto Grand Prix-a. Nisam siguran kada će stići, pošto to ide u nekim sekvencama. Sad da vam ne kažem nešto, već smo naučili dosta toga kada je reč o uvozima i ostalim stvarima, ali čim bude mi ćemo vas obavestiti. Radimo na tome da stigne program Kapin VR46 ekipe takođe i pokušavamo, to će vjerojatno biti sledeće godine, pošto to traži malo vremena, da bude dostupna i zvanična kolekcija VR46, a pored toga i Marka Markeza i ostalih vozača Moto Grand Prix-a, tako da znate. Za sada će samo moći da se kupi na Svemirskom ranču, to je negde saradnja koju smo uspostavili sa Spotom, koji želi da postoji jedno mesto koje je posvećeno baš kao i mi trkanju i da znate kada stignete na Svemirski ranč da vas čekaju te neke lepe stvari i radimo na još stvari. Jeste trajalo malo Skadar na Bojani, ali sad se zahuktavamo onako kako smo i planirali, pa eto, nadamo se da ćete iskoristiti priliku da svratite. Ima još stvari koje ćemo da ubacimo, pa eto, korak po korak, ali najzad se dešavaju. Malo sam ja naučio neke stvari, pa ćutim. Prvo završimo, pa hop. Pa evo. Ja prosto ne mogu verujem da si to ti. Jel se popravljam? Pa, ako je stvarno tako popravljam. Stvarno je tako. Evo, pa vidio si sve. Prvo je stigla prodavnica, pa sam rekao da dolazi. Bravo, Srđane. Biće nešto od tebe. Biće. Kaže Paolo Šterpin, pozdrav Srki, odlično ste komentarirali danas. Hvala Paolo. Hvala. Zadovoljstvo je to uvek čuti. Ljudi, volimo to što radimo i zaista je bilo zadovoljstvo. Pozdrav i za Marinu koja je vodila studio. Sve i ona bolje i bolje. Dolazi sa ozbiljnim čaršafom pripremljenim. Vodit ćemo i nju u bioskop. Tako je. Bude dobro. Tako je. Aleksa Stanić kaže, veliki pozdrav ekipo. Da li mislite da je rezervisan start Maxa koštao i Oskara Policija, jer je bio odmah iza njega? Pozdrav iz Kanade. Pa ne znam, mislim rezervisan start Maxa. Pa Max je malo kasnije. Pa znam, ali ne znam da li je bio rezervisan. Ali je bolje startuo Russell. Hajde, pričamo o dobrom startu George Russell. Ne, ali mislim da više posmatra iz perspektive Piastrije. Da li je to otvorilo Kimiju možda poziciju da se probije? Što je tako, ajde kažemo, i lošije startovao Max. Mislim da nije analiza koja je bolje, nego da li je to Piastrije malo usporilo. Ne znam, ali ljudi, Piastri dalje imao poziciju da se agresivnije brani protiv Kimije. Mislim da već razmišlja o šampionatu i da sada već ono što Pavle stalno potencira, verujte, Pavle baš ima taj njuh, pa je, ljudi, kada je reč o osjećaju za sport i sportista, poslušajte ga što kaže arhitektica naša, pa je nešto kaže i meni se čini
da to neće, nema šanse da se desi, onda se to desi. Ima neke teorije, nisu teorije, ljudi, to je iskustvo, ali dobro, pozdrav. Inače, država nam je donirala 250 dinara. Pa nema, bez državne pomoći ništa. Samo polo majice, lep hvala državi na pomoći. Da, inače, država je rekla da će da stavi na državni posao i naše kolege sa Eurosporta koji su komentarisali Le Mans, kaže, zadovoljna sam kako su komentarisali. Super, svaka čast. Mislim, jesu, da. Gledao sam ja, svaka čast, stvarno. Pozdrav momcima, da, odličan posao. I ljudi, mnogo je zabavno bilo šta su ljudi radili, ne znam da li ste ispratili šta su radili komentatori neki drugih zemalja za vreme Le Mana. Ja sam isplakao samo smeha. Italijani su pevali neku pesmu Macchiato, nešto ultra zabavno, ne znam, pa su, ne znam koji su komentatori davali pomen Zecu koji je minut ćutanja su imali u prenosu za Zeca. Onda su češki komentator donao knjigu pa je čitao odlomke iz knjige koju je poneo mislim, to za Zeca nije smešno, ali su to oni iskoristili, minut ćutanja je bio, ali su češki komentator čitao odlomke iz knjige za vreme prenosa. Pa ljudi, treba 24 sata, treba dati neku daš neku notu, neku svoju, to je misli popuno u redu, daš neki potpis, pa držiš ljude budnim da uz to što gledaju da da te on malo i zabavi, tako da im i čitaju knjigu, tako da baš je bilo zabavno. Jedinstvena je trka, pa su se i komentatori uklopili i naravno podrška za momke koji su radili svaka čast. Jeste, spominjali smo ih i kada smo najavljivali Uroš, Deki i ja 24 časa Le Mana i zaista veliki pozdrav. Treba to uraditi, treba održati pažnju, ispratiti sve što se dešava, ostati trezven, budan. Pa veliki poduhvat. Mi smo... Kako? Četvorica. Pa dobro, četvorica, daš, ali opet, znaš, treba to izgurati, imaš i to. Mi smo jednom radili, Srki i ja smo jednom radili, ako se ne varam, da smo... Dubaj smo radili, tako, ali smo radili 6 sati smo radili. 6 časova, jeste. 6 sati smo radili, da. Presediti 6 sati. I to je bila azijska Le Mans serija. Da. Verujte, nije bilo hiperautomobila. Nije. To nam je da. To smo radili Dubaj 6 sati, stvarno je. Davno je to beše. Mercedes je pobedio. Možda čak i možda je to čak bilo i te 2011. 12. recimo, tako nešto. 22. 22. Mislim da smo to radili pre 3 godine, na primjer. Pa nismo, Srki, radili Dubai 6 sati pre 3 godine. Da, ranije je to bilo, šta ti? Jesi siguran? 100%. Luka Marini i Valentino Rossi bili u posadi. Ne. Čekaj. Ne. Radili smo možda Valentina Rossi, ali to nije to bilo to. Čekaj. Radili smo Dubai, radili smo 6 sati Dubaja, smo radili davno beš. Ma ja mislim da to neka 21. bila. Ma nije, Srki, sigurno je bila 21. Dobro. Sigurno je 21. Ranije je to bilo, mnogo ranije. Imam nešto mi u glavi da je to bilo skorije. Ali dobro, nije. Pogreši čovjek. Ako se neko od vas seća bolje od nas i zna, javite nam, mi se ne sećamo. Ali dobro. Ja se sećam, ti se ne sećaš. Inače, kaže... Država donira još 250 dinara i kaže, naravno, mesečna plata, stiže lovo, momci, ne brinite. Dobro. Dobro večer. Šta je ovo, topli obrok? A gde je regres? A gde je akontacija? Da. Moja država, da niske grane. Šta je ovo? Prava građana. Pravo na rad i odmor, da, a to? A noćni rad? A menza? A noćni rad? A vikend? Znaš, kako se to odmah skupi, tamo, listić. Država. Hoću platni listić da dobijem, da znam gde smo mi, koliki je moj deo. Inače, Tare kaže, dobro večer, znate li kada dolazi F1 u moju TV i koji je razlog ovolikog čekanja? Moja TV, čekajte sad, mi ne znamo sve, moja TV, pretpostavljam da je to BH Telekom, gotovo sigurno. Pa ne znam. To se čeka odluka suda zapravo, ja mislim ustavnog Bosne i Hercegovine, da li će dozvoliti da BH Telekom preuzme zapravo Telemah. Jer to jeste potpisan ugovor i završen je taj deo posla,
ali mislim da je na sudu ustavnom da se vidi da li krši antimonopolske zakone ili ne. Tako da mislim da sam, izvinjam se, od toga zavisi. I kada se to bude rešilo, ako bude da se Ustavni sud smatra da to nije, da je neustavno, onda ne znam kakvi će biti dalje potezi, to zaista ne znamo, ali to je razlog čekanja, ništa drugo. Tako da eto, da imate informaciju. Nadam se da sam preneo kako treba. Kaže Stevie G, a socijalno? Stevie G, vidite. Evo. Nemoj, molim vas, više nemojte da nabrajate da nam država ne bankrotira. Povukle se, pobegla država. Polako, nemojte više ništa. Dosta je za danas. Predrag Zec pita zašto ne razviju neki sistem koji će isključiti elektromotor ili neko smanjiti snagu za ostalim vozačima kad im priđu na manje od 3 sekunde, na primjer nalik virtualnom vozilu bezbednosti. Pa prosto nije u duhu sporta, to bi trebalo da je 20 najboljih vozača sveta na stazi da im oduzmete moć upravljanja, odlučivanja. Ne znam, zaista ne znam. Inače, Ile Momirski pita na kojoj će areni biti IndyCar. Nema IndyCara ove godine na areni. Nema IndyCara. Nisu kupljena prava za 2025. godinu, tako da čisto da znate. Kaže, država obećavamo najkasnije do kraja 2027. Jao, državo. Kaže da ne kažem čim krene metro u Beogradu da radi. Ja sam kupio ulaznice za karte. Kreće još od tamo 71. recimo, možda i ranije. Od prilike. Inače, kaže Srki, najnovije vesti, predsjednik Alpine podno ostavku. Ognjene, mi smo to već ad acta stavili. Nije to najnovije vest, to je stara vest. Stara vest. Bajata. Tako da, Luka de Meo otišao. Vidjet ćemo šta će se tu dešavati. Briatore će biti sada sve. Ja očekujem da možda i sedne da vozi. Jesi vidio kada se redano fotografisao? Ako ga naljuti Kola Pinto, sešći da vozi na kraju. Dobro, Alpine stvarno mora da nađe neki put. Ja se nadam da će ta saradnja s Mercedesom dati neki rezultati i neki smer koji će imati smisla. Pa ajde. Ne znam šta drugo da kažem. Ali dobro, dragi ljudi, u čekanju protesta i odugovlačenju nismo došli do toga, to je rešenja protesta, da li je George Russell pobedio ili nije. Pretpostavljamo ćemo saznati kada se probudimo, do tada vam želimo lepu, laku, prijatnu noć, šta drugo da vam kažemo. Osim da instalirate MyStation, ovo je bolje. Join i subscribe najpre, zapratite Infinity Lighthouse, patreon.com kroz Infinity Lighthouse takođe, a kada je reč o ostalim stvarima, to je instalira OMV MyStation aplikaciju, podrži Lab 76 i našeg glavnog sponzora, da ne kažem jedinog, ali dobro, samim tim je to onda i glavni. Ako jedini, onda mora bude glavni. Ne, pa dobro, sad smo počeli sa ranjom, kažemo, i sa spotom i tako dalje, ali pozdrav za ekipu iz OMV-a, instalirajte ljudi aplikaciju, skupljajte poene, kupujte na OMV stanicama, sipajte gorivo, naravno, ne zarađujte, dobijajte poene, pogotovo kada kupujete Max Motion gorivo koje ima Clean Tech Plus tehnologiju i dizel i benzinske motore, kada se sipa, ono čisti i pomaže boljem radu, a vi pomažete našem čistijem i boljem radu, onda možemo i da platimo usisavanje i sve ostalo. Šalno stranu, ali činjenice da je onda i nama lakše, pa eto, instalirajte, koristite 6 dinara po litri goriva Max Motion petkom, subotom i nedeljom, dobijete 2 poena za svako Max Motion gorivo po litri, a kada se reče o klasičnim gorivima 2 dinara popusta i 1 poen na MyStation aplikaciju, a onda te poene pretvorite u trenutke radosti. I stigla je nova kafa, tako da znate, ledena kafica, Viva, Single Origin. Uživajte, nisam večera stigao da je nabavim, ali dobro, bit će prilike sutra pre nego što se krene na putovanje. Do tada, ljudi, što da vam kažemo, mi se čujemo vratno utorak kada je reč o najavim Moto Grand Prix, vidimo ovde najave neke za Marka Beceke, vidjet ćemo šta se dešava, ali, kaže Paolo Šterpino, Lighthouse otvara benzinsku uskoro. Večito gorivo. Kod nas beskonačno oktana imate, ako je ikada otvorimo, ali dobro, dosta zasmejavanja. Davor Domazet kaže, jedva čekam da pojedeš šolju i od Norisa nema ništa. Davor Domazet. Ovo je sjajna poruka. Samo ne jedem šolje, Davore, to smo se... Ali ima ona od šećera. Pa tu sam jedno već pojao. Dobro, pa mogu ja da pojedem. Pojedi ti tu šećernu. Da šećernu. Ja ću raditi tetovera nego pojedem šećernu šolju.
Kaže Boško, kakav brzinski podcast manje od 2,5 sata. Da, sad su postali Pa ne, brzi. Ovo je efikasno. Leteli smo danas kao Russell Montreal. Kao to. Pa to Montreal, brza staza. Stevie G kaže, sipate jednom, imate beskonačno goriva. To na našoj pumpi. Da, to će država da nam obezbedi. Pomozite, kaže država, pomozite Infinity Lighthouse da postane podcasterski tigar. Država, polako, nemoj postanemo papirče samo. Da, kaže Paolo, ovo mi sprint. Pa lagani. Da, ovo jeste. Nismo se ni raspričali ko ljudi. Imaćemo kada. Imaćemo kada. Nadoknadit ćemo, nemojte uopšte da brinete. Srki malo putuje sutra. Da. Vredan je. Moram da ide na trku u Mugello 17 dana ranije. Upoznam Mugello, vidiš tako stazu da vidiš šta dešava. Da upoznam Firencu, pa onda sve puteve ka Baji, tako Dubai, ka Baji, ka Mugello i sve ostalo. Spavim se, ne veze. Kaže Boško, vanredni podcast ujutru 9, tako kazne Rasela. Teško da će me neko probuditi u 9. Da, mislim da će Pajče da spava. Mogu sam da sedem za sto i da ćaskam sa vama, ako se to desi. Dobro, bilo bi lepo da saznam. A nema šta, mislim, i to da se desi, ljudi, znamo šta je, ali teško će se desi, zaista. Aha, dakle. Slušaj, Stevie G kaže, znaš ti gde je Mugello? Ja. Znaš ti, dobro. Da, treba nam 24 časa podcasta. Dobro, ljudi, produžili smo koliko smo mogli. Vreme je da se polako li sigurno odjavljujemo. Jeste bilo brzo, ali i efikasno, tako da ne zamerite. Idemo dalje, da spavamo malo, da radimo, da letimo za Italiju. Nadam se da će biti uzbudljivo. Da letiš za Italiju, ne da letimo. Da letiš. Što ti ideš ja peške? Ne letim nigde, ja ne letim. Ja letim do jednog splava. Tamo letim sutra. Sa? Pa da. Pa lepo se provedi. Hvala. Želim ti onda lepe vremenske uslove. Biće lepo kao sutra. Kanadica, 25 spoljna temperatura. Sava sutra. Može. Sunčano i sve kako treba. Vidi gde bi mogli, da li možda, ali ako je Kanada ili Notre Dame, da li na Adi Međici da se napravi staza? Daćemo im projekat. Daćemo im države, pa država ili slušaš, država sluša, podrži nas prvo, pa onda ćemo i da podržimo projekat. Podržavi nas, pa ćemo onda sve ovo ostalo. U svakom slučaju, jedan leti, drugi splava. Tako je. Ti splavaš. Ja splavarim, ti letiš. Ti splavaš, ne spavaš. Ja ću da gledam sa splava kako ti letiš. Pa ja ću biti, maši mi. Hoće, to ti kažem. Molim te, da mi mašiš. Dobro. Spotter da mi budeš. Srki, poleteli ste. Vreme je zaista da se sad odjavimo posle svih ovih izjava. Ljudi, otišli su ljudi na spavanje. Mi vam želimo lepo, laku, divnu noć. Budite dobri, mazite se, pazite se, vozite računa jednim drugima i naravno pratite Formulu 1, Moto Grand Prix, Infinity Lighthouse. Zapratite nas, nama će značiti, kliknite like ukoliko vam se dopalo. Ukoliko nije, pa opet kliknite like, recite daj da pružim podršku ovim dokolim ljudima. Da budu bolji. Da budu bolji, jer u 1:30 kada radite, a završili ste trku i imali ste još jedan podcast danas u podne, to je juče u podne, pa eto, Paja komentariše let. Tako je, dakle, na koji broj se pozdravimo? Pa 63. Pa mora 63 kada padne, mi se nadamo da ćemo ostati pobjede, zaista ne bi bilo drugi put da mu poništavaju pobedu, ali ako je prekršio pravila i kazni ga, šta da vam kažemo, sela vi, što bi rekli u Montrealu. Pajo, hvala, zadovoljstvo kao i uvek. Srećan put, Srđane. Srećan splav. Hvala. Ljudi, mi vas volimo, mazite se, pazite se, vozite račune drugima. 1, 2, 63. Ćao svima. Ne moramo biti stvoreni za vrhunske performanse da bismo ih dostigli. Napuni motor energijom uz naše novo OMV Max Motion Super 100 Plus gorivo sa Cleantech Plus formulom. Za još bolje čišćenje, snažne performanse i kretanje koje traje i traje. So you like straight talk? Straight as an arrow. No sugar. Why are you here, Sonny? When you look in the mirror, you see this rough and tumble, old school cowboy. Doesn't take orders, goes his own way, huh?
A lone wolf. Well, I've news for you. Formula One is a team sport. It always was. Listen, let's get this straight. We all lose our jobs if you can't pull off a miracle. No pressure. None. The only question here is, why did Sonny Hayes come back to F1? I think it's really wonderful that Apex are giving second chances to the elderly. It's all right. You're just worried I'm quicker than you. You're making a mistake. Thinking that I'm just gonna be some grateful kid who'll bend the knee to an old timer. I never should have pulled you into this. Down the inside, contact! That's the other driver. You say he was old, he not that old. That's a handsome man right there. What's he doing? Plan C, be ready. Just gotta hope for some lucky breaks. Hope it's not a strategy. Anything else, Professor? Drive fast. Ever seen a miracle? Not yet. How do you think I'd feel if you die on the track? 3 laps. 3 laps is a lifetime.